Dobroveče, dragi gledalci. Večeras emisija, mislim da ima da vam bude najinteresantnija do sada. Nikad nas niste videli zajedno kako pričamo. Sa nama večeras Ljuba Pantović. Ljuba Pantović, pre svega što vi znate i komentarišete kao kroz reality, bila je višestruki šampion u bodybuildingu. Trenirala je kickboks. Ma nema šta, žena nije žena zmaj. A vi naravno pamtite samo reality, tako da ćemo prvo da vas uvedemo da upoznate lepo ko je Ljuba Pantović. Dobroveče, Ljubo. Ćao, deki, hvala što si me pozvao u emisiju i jedno ogromno, ogromno hvala za ovakvu najavu, jer sam se ja uvek ceo život borila da budem Ljuba Pantović sportista, što i jesam, činjenica, ali ono što pamte po realitiju, to mi je uvek trn u oko. Jeste, to bode. To je meni generalno, kad god mi dođe, kad zovem tako neko da bi u realitiju, i ako ima neku dobru stvar da je uradio, da se za nešto borio, da li je to škola, da li je to neki posao ili nešto, volim da to istaknem, pogotovo kod tebe koja si posvajala sve. Ja mislim, gde god da si se pojavila i šta god da si radila, krenulo ti od ruke, da li je to reality, da li je to sport, koji god sport da si radila. I bez veze to bude nekako u senci. Znaš, treba to da ljudi shvate i da vide, jer neko ko te prati može izvuče pouku, Ljuba radi ishranu, možete i na ishranu. Bukvalno si ono multipraktik, sve znaš da radiš. Svaka ti čast na tome. Hvala ti puno, ali to je balkanski mentalitet, zato što, nažalost, profesionalni sportisti nisu zanimljivi sami po sebi, ukoliko ne naprave skandale kao što ih ja pravim. Ulazim u reality, svađam se sa svima i sve ostalo. Ali, jednostavno, ja sam malo napravila celu igru od života da bi dobila tu priliku da ja pričam u stvari o sportu i o svojim uspesima, a to da imaju od mene da nauče, imaju bez lažne skromnosti, ne samo da li će neko hteti kod mene na ishranu, nego i neko možda koji ima probleme u životu pa kako da se reše, koji je bio ponižen kao osoba u detinjstvu pa se borio da ne ostane takav, nego da uspe. Ima dosta stvari od mene koji bi ljudi trebali da nauče. Dobro, to je dobro kad neko može savjetuje. Kako je bilo tvoje detinjstvo? Pa znaš šta, ja ne mogu da kažem sad da serviram neku tugaljivu priču kako sam ja bila tužno dete. Ja nisam bila tužno dete, ali sam bila dete koje je već tad smatralo da ne dobija pažnje koliko treba. To je ono što je mene činilo nesrećnom, a ne spoljni faktori tipa da li su me poljubili roditelji ili nešto slično. Jednostavno, kao treće dete sam bila zadnja rupa na svirali. Znaš, ono što dobiješ garderobu, dobiješ što ostane, što ranije stariji. Eto, od prilike. Nekako nisi baš u centru pažnje. I jednostavno, takva sam se rodila da su svi zauzeli stav prema meni, Ljubi ne treba pomoć. Znači, Ljuba ide, bije se u park, ide ovo, ide, rešava same probleme i onda kao ne treba je pomoć. A svakome na ovoj planeti treba i pomoć, i savjet, i zagrljaj, i podrška. Tako da po tom pitanju moje detinjstvo nije bilo da mogu da se pohvalim. Znači, nisam imala roditelje koji me usmeravaju, nego sam se sama usmeravala, a oni su onda komentarisali da li je to po njihovom ukusu ili ne. Od toga moram da ogradim mog tatu. Moj tata je uvijek bio podrška za sve. Ali ono što je mama radila je van svake pameti i to je ono o čemu sam ja pričala. Naravno, opleli su po meni. Ja, sramota, pljuje majku. Ne, sramota, treba da bude ljude koji lažu okolo, serviraju opet balkanski mentalitet o savršenoj porodici, a evo u današnje vreme vidimo koliko je sve to savršeno, da se sad ne ubija jedan na jedan, nego ubijaju jedan prema četiri. Evo da pojasnim na šta ciljam, na to da je ranije bilo muž ubio ženu ili žena ubila muža, sad muž ubio i decu i ženu i sebe. Znači, evo koliko je to prosperiralo, a smatram da je to rezultat masovnih lagarija, foliranja i koje kakvih serviranja okolini priče o tome kako su im porodice savršene, deca divna i supružnici bogom dani. Eto. Da se ono po PS-u, 12 ručak. Ma sve je toliko divno da se ubijaju svaki dan. Evo. Koliko ti je bilo teško, na primjer, hoćeš da se baviš kickboksom, hoćeš da treniraš, ambiciozna si, jaka si, i na primjer dođeš kuće, znaš da nemaš podršku, a odudaraš onako kako bi kao po komšiji trebalo da izgleda žensko dete. Pa znaš šta, ja sam odudarala od kad sam se rodila, definitivno, i želela sam. Nekako se nikad nisam mirila sa tim da budem kao svi ostali i da budem jedna u rulji. A nije uopšte lako kad se vratiš kući i očekuješ
to ono bravo, jer generalno svi kad su deca, čija im podrška i pohvala treba nego od roditelja, ne treba im od komšije sigurno, ali nađe se i kod komšije ako nema u kući, to isto ja mogu da kažem o tome, ali nekako sam ja balansirala između svega toga i hvala Bogu da sam se rodila takva da prihvatam sve što se dešava. Da li je dobro, da li je loše. Ja sam ono bila jupi, idem da čujem bravo, nema bravo, ok, odo ja bez bravo i tako sam ja nastavljala. S tim što ne mogu da kažem da nisam uopšte imala podršku, imala sam baku. E sad, to nije ono prvi krug što kažeš, porodica od kog se očekuje najveća podrška, ali je ona osoba koja je najzaslužnija za svoju životu što sam ja postigla, zato što je ona uvek imala ključnu rečenicu koja je bila ti ćeš budeš babin šampion. Šta god da sam radila, kad sam bežala od kuće, ona je rekla beži od kuće, je li to tvoja odluka? Beži, znači idi, ako si se zeznula, razbi glavu, izvuci pouku, ako nisi, svaka čast. Znači jednostavno, onako muški te bodri, ali ti da snagu i ako si pogrešio, znaš, i ako razbiješ glavu, ti nisi potonuo, jer je neko očekivao da ona kao podržala te, idi misleći da će bude dobro. Ne, idi, ali da znaš da postoje uvek dve opcije. Tako da je mene babina podrška čuvala kroz život, evo jako ona već dugo nije živa, meni je moja baba svaki dan na meniju da pričam nešto o njoj, da je spomenem, da je pohvalim, da se setim njene izreke, da evo ja ovdje u telefonu imam babine slike. Znači, verovali ili ne, ja imam njene slike koje najviše volim, jer je ona moj idejni vođa. Znači, neko zahvaljujući kome sam ja prošla kroz ogromne i strašne probleme u životu, najbolje i najlakše što je moglo se proći. A to te vidiš i ojačalo. Neko ko, desi se uvek neki trenutak u životu koji te ojača kao da te spremi za nešto što će ti doći. Uopšte nenadano. Pa znaš da mene izgleda kao da su spremali da me bace atomsku bombu na glavu otprilike šta sam sve prošla. Ali kažem ti, ja to prihvatim. Znači, sednem, postavim situaciju onako kako treba i kako je realno. I onda uklapam rešenja. Evo to što si me pitao isto, da li je svejedno da odudaraš, da ovo, da ono. Ja kad sam bila šampion u kickboksu, to je bilo svi prst u tebe, kao a muškarača, da li jesam ili nisam. Sa 13 sam ja počela da treniram kickboks. 13 ili 14, ono, 7. i 8. razred, samo sam ja krenula ranije u školu, pa se uvek tu pogubim u nekoj računici. Ali, na primjer, sam u isto vrijeme svirala violončelo. Ja sam bila najbolji violončelista u muzičkoj školi Stanković i tu je moja mama želela da ostvari očigledno svoje neostvarene snove, šta je ona zacrtala da ću ja da budem tamo neki violončelista, ovo ono. I onda sam ja imala ogroman problem i sa njom i sa tim što radim. I sad moja kalkulacija je bila, ne mogu da je slušam kako zvoca, jer je stvarno bila, mozak mi je samlela, violončelo, mora da se vežba 3 sata dnevno, da li si vežbala, kad si vežbala, šta si vežbala, znači horor. Toliko je stroga bila. Da, čak sam ja išla vikendom, znači kad jedva sačekam onaj svoj vikend, jer sam išla i u muzičku i u redovnu školu i na kickboks, znači nisam imala detinjstvo da idem da se igram. Ja kao je, a vikend, i onda me ona pošalje kod mog profesora, jer su njegove ćerke bile isto gudači, jedna je svirala violinu, jedna violu, da ja vežbam preko vikenda kod njih. Horor. Znači, možda zamisliš moj mozak koji ključa. Ali meni je bilo sve lakše ja to da uradim nego da slušam nju. Da, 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 da. Eto, i to je bilo ono kao, ajde, ćuti, patiću, ali manja mi patnja sve to nego njeno zvocanje. Ali sam našla onda jedno onako prilično brutalno rješenje za sve to. Par puta sam pričala o tome. Mnogi su komentarisali da li sam luda, da li nisam, ali šta očekivati od deteta. Znači, koliko god ja bila rođena spremna, što se kaže, i sa ludim mozgom programiranim, ti kao dete nemaš godine života ni iskustvo da bi donosio viši stepen odluka. Znači, ono što je meni palo kao detetu na pamet jeste bilo čime sviraš, sviraš prstima, nema prstiju, nema sviranja. Znači, jedna vrlo prosta matematika na nivou nekog od 14 godina. Svataš, i onda, pošto se i moje drugarici nije išlo u školu i njena matematika ista tako bila, nemaš prste da pišeš u školi, ne ideš u školu, nas dve smo jedna drugoj vratili.
satima skršile prste do besvesti. Zato što meni, evo viš kakvi su uvrnuti. Zato što ovom rukom sviraš, jer ovo ako povrediš, ona drži gudalo, može da se drži gudalo s povređenom rukom, ali da sviraš violončelo ne možeš. Tako da sam ja sredila lepo svoje prste. Automatski je to bilo 3 meseca van sviranja, vatanja magle i gotovo završena osnovna škola. Nisam htela da upišem srednju. I eto, završena njoj ta gudačka za maminu ljubav, što bi se reklo. Neko je bila ludačka. Tako je, ali sam ja otišla lepo svojim putem ka sportu. I sad, neko će kaže da sam ja luda, ali nek ti ljudi malo pokušaju da postave priču ovako. A do koje mere je trebalo mene izludeti da ja to uradim? Znači, isto kad ono kažu, nažalost, sve imam ove neke crne primere, ali kad kažu kao ja bio divan čovjek i otišao i pobio petoro. Čekaj, molim te, a šta je rađeno bre tom čovjeku? Pa znaš ti šta treba da mu uradiš da njemu kvrcne? Znači, to je jedan dan prelilo čašu. A do tad, i nije džaba on otišao, pa mi imamo sve te primere, nisu oni nasumično, osim ovi, ne dojim Bogu, ovi od prošle godine. Da, ali ovi ranije su pikovali ljude. Znači, to su svi koji su im nešto verovatno radili duže vreme i taj problem nije mogao da se na normalan način reši. Onda je taj neko gurao u sebe, pitaj Boga ko bi kako eksplodirao. Pa ima ono na internetu, njega stalno svake godine izlazi kada snimaju onaj bosanski zatvor i sad ima taj Hadžija ga zovu. I isto on je držao neki restoran, prodavnicu i dolazilo su 3 brata ili 4 brata, ne znam, uglavnom njih 3-4 je bilo. Ja ugledao vas. I njega su maltretirali. Pitate me da se kajem nekaj. Da, i još su mu dodali na pismo što je slao sudu da će da ih poroka sve. Da, i on je otišao u sudu i rekao, da li ima i slučaj gde je jedan, valjda, ili je to kod njega, jedan je preživao. Jedan je pobegao, da. Da, i on je rekao, ali sad nema poente, nije to taj feeling da on sad njega ide da ga traši. Da, pa to je skuplja se godinama. I on, kad su rekli, nemoj Hadžija, ne ješ više. Pa nažalost, evo ja znam jednog čovjeka, ne zna se gde je on, ali njega su maltretirali godinama i to je čuveno ubistvo, trostruko, na Miljakovcu, gde on njih trpeo godinama maltretiranje i finansijsko i fizičko, ako onako, moment gde se to desilo jeste kad su spomenute njegove ćerke. Kad su ti mafijaši, oni su se prodavali za mafijaše i mangupe, kad su mu spomenuli ćerke, eto šta je prezupčilo kod čoveka. Ništa, on ih je pozvao i rešio. Pa da. I to se tako završi. Znači, nikad ne znaš koliko je neko maltretiran i šta se desilo. I zato kažem, nemoj ni mene boli uvo da me neko osuđuje, ali nemojte biti toliko plitki i glupi da ništa ne izvučete iz pouke. Znači, evo, nađete vi mudrije rešenje ukoliko ste u sličnoj situaciji. Ali nemojte na prvu da osuđujete ljude, nego malo ono kao čisto se informišete, vidite šta se tu dešava i onda ne možete posle ovakve priče, ne možete da kažete sram, mene je bilo, ja pljujem majku. Ne, ja samo kažem ono što jeste. A možda bi vama bio bolji život da kažete ono što jeste nego da lažete okolo. Da, da ne trpe. O, koliko je samo dece, ja sećam, ono bila je fora kao da pojedeš krompir da dobiješ temperaturu. Da. Mislim, uvek su ljudi izmišljali nešto gde ne idemo u školu, mora da uči, mora da nešto, idemo toplomer pa u čaj ili svašta su ljudi radili, izmišljaju, na primjer, ti ovo kao, ne pokušajte ovo kod kuće. Ne pokušajte kod kuće, ali na primjer što se tiče učenja, ja sam i tu gledala šta ja mogu. Ja sam kampanjac top. Znači, imam to fotopamćenje, mogu da naučim na pamet celu knjigu. Podvlačim u različitim bojama, ja to tako pamtim. I onda sam ja kalkulisala, mogu da pobegnem toliko i toliko iz škole i onda dolazim kad su ispitivanja, ja se uvek pojavim i ređam petice. Ja sam bila odličan džak sve vreme. A si se tukla u škole? Pazi, treniraš kickboks. Pazi, tu i tamo, zato što sam se ja večito družila sa ovima što padnu u godinu i tako dalje. Znaš, uvek sam imala tako neko društvo i onda su oni bili tu. Glavni da oni brane mene, bez obzira što sam ja bila kao malika badahija, ali tukla sam se u parku, da, jesam, i to sam se ozbiljno tukla, znači čak jedna devojčica završila u urgentnom centru posle svađe, zato što je rekla da ja neću moći da se igram u parku i mene to stvarno me pogodilo, zato što ko je ona da odredi,
Nisam ja rekla da ću ja određujem, ali ne može ni meni niko da određuje. I ovaj, posle toga je vladao harmonični i divni život u mom parku. Bila sam glavna. Da. Park je bio moj. I tukla sam se, ali sam onda odjednom tamo, negde lupom sad sa 16 godina, shvatila da to, znaš, baš i nije onako da se predstaviš na taj način. Ipak sam ja žensko, ipak je, sve to može onako da ih mnogo više povrediš, a da ih ne udariš, ako je već u pitanju svađa. Znači, jezik šta radi, to ni lopata ne može bukvalno, da uradi. Bukvalno, ono, da. Čitav dan pamtiš neke reči, znaš, ono, odvadite u glavi, izjedate. Da, bukvalno, i ne možeš da se pomiriš sa tim ako ti je neko nešto rekao, pa mu ideš kući da mu kažeš da si zaboravio, znaš. Tako da, ima tu svašta nešto. Pa, trenirala si kickboks. Da. I tad si već ušla onako u sport. Kada si se odlučila za teretanu? Kad si, jesi uopšte prvo ušla u teretanu? Kad si se pojavila ta ljubav prema bodybuildingu, prema svemu tome? Pa evo ove kontroverze. Ja body fitness, moram da budem preciznija, ne bodybuilding. Dobro, da, body fitness. Ja nikad nisam imala ljubav nikakvu prema teretani. Ja sam kickboks obožavala. Znači, stvarno, to sam bila i višestruki prvak države, stare, velike države, što bi se reklo da napomenemo jako bitno, jer sad nam je država tolika da je manja konkurencija. To sam obožavala da treniram. Ali posle, eto, osvojenih šampionata i ovoga i onoga, sam rodila decu i tu se prekinuo jednostavno moj angažman u kickboksu. Nije mi se ni vraćalo, zato što to imaš neki nalet, znaš, i to teraš, ako ispadneš iz toga, nisam nešto ni bila više orna da idem da se bijem. I onda sam jednostavno odlučila da krenem u teretanu. Ali to je bilo onaj sportski duh, pošto generalno od 5. godine sam ja menjala sportove i trenirala sve i svašta i jednostavno nisam mogla da budem neko ko ne radi ništa. I tako sam ja zalutala u teretanu i eto, od zalutalog u teretanu pokupi ja sve na svetu što postoji. Napravila sam jednostavno brend od svog imena, nepobeđena sam i ovde i šire. Jednostavno sam, ajde, neću uopšte budem skromna, najbolja. Ali ja sam, na primjer, išao kada ovdje bude Jagodina opening. Da. I sad dolaze, to je stvarno, mislim, ti to znaš bolje. Kako to ide? Ti letaču mora da bude zglob, kuk struk, koliko da ne sme da bude ništa ni previše, ni premalo. Kako se ocenjuju uopšte to? Pa znaš šta, tu jeste malo problem pošto se standardi menjaju. Sve zavisi šta sudije traže, koje godine. Znači, nekada se tražilo više mišića, nekada jedno smo dobili naredbu 30% svi da se smanjimo iz razloga što su žene iz body fitnessa od preteranog rada postale previše tvrde i jake, da kažeš, velike i počele da liče na bodybuildinga. Mi smo se uvek smatrali za najgraciozniju disciplinu, zato što smo mišićave, a kako se to kaže, vižljaste, znači ne smemo da budemo nabijene, napucane i tako dalje, odrane do besvesti, suve bez masti, svaki mišić, svaki kapilar se bukvalno tu vidi, a opet moramo da budemo jako lepe i jako ženstvene. I to je jako teško uopšte sve uskladiti. I onda tako i pecaš medalje. Sad, kakvog i trenera imaš. Je li ti bilo teško? To je odricanje maksimalno. To je odricanje od života. Evo, bukvalno da prevedem. Iz razloga što ti ne jedeš kao ljudi normalni, ne piješ, ne spavaš, ne živiš. Ja celu svoju karijeru nisam pojela jedno parče torte na dečijem rođendanu. Znači, ja sam moje deci pravila torte, nisam liznula ništa. Zato što ukoliko u tome smatraš da budeš najbolji, između ostalog i u svemu, ali ovo specifično zato što se tiče izgleda, ti moraš da budeš malo lud i da budeš puno fanatik. Znači, te dve stvari, ako imaš, imaš veliku šansu da uspeš. A ako negde nešto klimavo, nema ništa od tog uspeha. Zato što se naša tela kroz praksu, znači kroz staž takmičarski, dovode u takvo stanje da vidiš promenu za 30 minuta. Bukvalno. I to se sve šteluje. I sad ti možeš, ja sam gledala, znači moje kolege i koleginice dolaze sa natempiranim formama i pokvari je pred izlazak na binu. Kako? Pa zato što se sprema ovako ili onako. Imaš naravno ljude koji koriste neke stvari do samog izlaska pa se kockaju. Imaš neke koji to rade onako da budu kao čisti, a nisu čisti. Aha. Znači, to su sve tela koja drugačije funkcionišu.
i imaš nas ludake koji ne možemo da se pokvarimo. Znači, ja sam, koliko god ljudi pokušavali da me natovare nešto na glavu, ja sam zvanično, to znaju svi, zvanično i potvrđeno bila celu moju karijeru čist takmičar, koji je bio na svim mogućim natural doping kontrolama. Da, ali fanatik. Evo, nek mi kaže, neko kaže, znači, Jagodina Open, to je Peđa. Ja i Peđa se odlično poznao. Može da pitaš Peđa, da li je Ljuba nekad bila van forme? Znači, u off sezoni ja se šetam 70% spremna za binu. Znači, treba mi tri nedelje. Tebe sad izgleda na ulici, ajde ti odmah izađeš. Pa to, da te malo namažemo i izađi, shvataš. Znači, ja sam takva bila i ti mene ne možeš da pokvariš. Znači, ja mogu sad jedem pljeskavice 10 dana, meni se ništa neće. Možda će malo voda da mi se navuče. Ali imaš te takmičare. A kako tako brzo odreaguje telo na takvu neku krš hranu ili na bilo što? To moguće da bukvalno gram jedan znači? Zato što očistiš telo od drugih stvari. Bukvalno, evo, ja sam na sebi radila eksperiment, pošto, evo, i ti znaš i svi znaju za moj Perfect Shape program, ja to praktikujem stvari koje sam sve probala na sebi. To je program koji sam ja osmislila naspram mog celokupnog angažmana i sportske karijere. Znači, i naspram moje ličnosti. Ja hoću sve da bude vrhunsko, ekstremno i zdravo. I takvi su moji klijenti. I onda ideš da radiš takve stvari. Ti kad očistiš telo, telo reaguje na sve. Znači, bukvalno. E sad, zavisi koliko dugo si ti debeo ili mršav. Znači, evo, navodim sebe kao primer, ja ne mogu tek tako da se pokvarim. Ali ljudi koji klimaju, koji su... Ja, na primjer. Ja sam ko na klackalici. Tebi će, na primjer, ti budeš nedelju dana na super hrani i ono, ne znam, izađe voda, krene da se topi mast, ti pojedeš pljeskavicu koja je puna aditiva, soli i svega i ti eksplodiraš. Da, jes. Zato što je tvoje telo taman krenulo da se čisti i ti si ga zabetonirao. A ono kad se skroz očisti i bude takvo jedno vreme, ti to nešto kad pojedeš to... Prođe. Samo protrči, znači odbije ga organizam. E, takvo je moje telo. Moje telo odbija sve živo. I onda sam ja probala koliko ja mogu maksimalno da skinem za jedan dan. Naravno s treningom, ne samo ishrana. Znači, ja sam uradila ozbiljan trening u teretani plus kardio i hrana jedan dan 2200. Znači, eto šta ja radim za 24 sata. 2 kile i 200 grama? 2 kile i 200. O, brate. Znači, ja ovakva, sad bi neko rekao, šta je ona skinula? Pa, uvek ima šta da se skine. E, to je onaj sad deo istakmičenja. Ja smatram da kogod to mogu i da vide kod drugih šampiona. Nikad šampioni nisu rekli ja sam najbolji. Nego su uvek rekli, e, super je bilo danas, ali znaš, ne znam, Nole će popravi udarac, fudbaler će brže da trči, ne znam, hokejaš će da ide da vežba balans. E, takva sam i ja bila. Zato sam i uzela sve što postoji. Nikad ne možeš da budeš zadovoljan i ne smeš da budeš zadovoljan. A kako sad, na primjer, ja sam bio fasciniran. Izlaze devojke, to je tako građeno, to je bukvalno ono anatomiju da radiš. Ali onda onaj hod, kad ide onako, ko da galopira, onako lagano. Baš je graciozan sport. Pa pazi, to je hod koji je napravljen tako da se ti prikažeš. Znači, tu nijedan potez nije bez veze. I zato i jesi primetio, one usporeno hodaju. Da, ali kulturno mi sve to izgleda. Sve to mora bude baš graciozno, ali tokom tog hoda se vide, što ja kažem, sapi kao kod konja. Znači, ona kad digne nogu i previje u kolenu, zateže se zadnji deo. Znači, mi svaki pokret imamo proračunat i ono što ljudi ne znaju, da nama možda treniranje pozinga više oduzima vremena nego treniranje i pravljanje same forme u teretani. Koliko je to u stvari teško? I ti bukvalno crneš pozirajući. Evo, nek naprave ljudi eksperiment, samo nek stanu mirno i stegnu sve mišiće na sebi. Ako to mogu da urade. I vidjet će koliko će izdržati. 3 sekunde ima da se izduva ko balon. Kao da je trčao maraton. Da, da, da. E, a mi smo tako morali da stojimo i po pola sata na bini. Da, e, to, sad izašli su muškarci, sad izašao neki burazer, bio je prvi, ono, nemam pojma, i sad on stane sa strane i sad uzme vazduh, namesti se. I sa kezom. I on stoji tako dok ne izađe, ja kažem, da idu. Da, ali mi dišemo kroz, ovde kad spojiš gornju i donju vilicu, mi dišemo kroz tih par milimetara. A to je minimalno vazduha. Da. On stoji, ono, napravi vakum, onaj,
da je to fascinantno videti i da on stoji tako i da diše, kako udahneš vazduh. Pa moraš da naučiš. To je to učenje pozinga koje je straubalno teško. I učenje samog disanja, vidio si sigurno i koliko njih palo u nesvest na bini. Da. To su oni koji nisu uvežbali, na žalost. Dobro, može tu da bude i dehidracija. Opet kažem, sve zavisi kako si se spremio. Jer meni nisu bili jasni ljudi koji rade sistem dehidracije. Zato što to ne sme da se radi. Znači imaš te dve neke glavne osnove, bar kako sam ja učena, moj trener, sve nas koje je učio, svi smo šampioni na svetskom nivou. Znači imaš varijante, piješ a ne jedeš i jedeš a ne piješ. Pre takmičenja. Da. Znači nikad nisam mogla da razumem ono prežderavanje pre takmičenja, ono kao ide da se puni. Dobro, okej, puniš se ugljenim hidratima, ali to nije hamburger i pizza, zato što ćeš da umreš na bijeni. Tako da je kod mene nishrani bio, tako jasno. Pa to, znači puni se kvalitetnim ugljenim hidratima i to mora da bude proračun. A dosta takmičara psihički, znaš, već padaju pred to takmičenje i onda kapiraju to punjenje ugljenim hidratima kao punjenje smećem. I tu može da dođe do svega. Tu dolazi do padanja u nesvesti, do kvarenja forme, to su ti što eksplodira. Da. On dođe, izgleda top, vidiš ga sutra, ne liči ni na šta. Znači da ih vidiš, kad uzmu medalje i odu, već uveč ih ne prepoznaš. Onda se preslači. Pola njih ne možeš da provališ na banketu, ono koliko su sad ovi debeli, znaš, to sve navuklo vodu, ali opet, znaš, ono, to ti je ne piše na medalji kako je do nje došlo i svaka čast svima. Kako god da su se spremili, to je još gore trpljenje to što oni rade. Meni je lakše ovako, ja laganica, klatim, zataš, pa ako mi zatreba se spremim, ja ću se čas posla spremim, ne volim nešto tu smeće, hranu da jedem. Meni je to opušteno, ali drugim ljudima baš i nije. Jesi dobila onaj, kako se zove to, državna penzija? Nažalost, ne. Nisam je dobila, ali ću se boriti da je dobijem, pošto kad vidim ko je dobio, stvarno nije u redu. Jer onda bi trebalo i neke druge stvari da se menjaju. Znači ja sam prva koja je u tom neolimpijskom, da kažeš, sportu, u body fitnessu, ja sam dobila nagradu za životno delo i istorijske rezultate Republike Srbije. To je nešto što dobiješ jednom i nikad više, naravno, ali imaš jedan život. I značenje je da si uradio nešto nesvakidašnje što niko nikad nije uradio pre tebe. Pa ako ja sa tom nagradom nezasluženo. Znači, jako su mi odali priznanje i pored toga što nisam olimpijac, da sam, brate, donela Srbiji pregršt zlatnih medalja i srebrnih medalja i 15 godina predstavljala Srbiju na najlepši mogući način i onda ti meni kažeš, ne možeš da dobiješ nacionalnu penziju zato što nisi olimpijski sport. A ovi što pevaju po kafanama mogu, je li tako? Šta su oni nacionalni predstavnici? Ne razumem. Svaka čast i njima. Ja pevam i igram uz njihove pesme. Ali ne može to da bude isti rang iz razloga što pevač može da peva za uvek. A mi smo se raspali sa 30 godina. Mi smo samo za VMA. Ni za što više. Znači, bar da nam uplate, kažu imate doživotne lekare na VMA, sve da radite besplatno, pa kažemo fala. Zato što profesionalni sportista se obučava isključivo za svoj sport. On ne mora da ima školu i mnogo njih nemaju školu. I sad, kad sportista završi karijeru, ne može sa 50 godina da je završava zato što je to profesionalni sport. Znači, izvlačenje maksimuma iz jednog ljudskog bića i trošenje 10 puta veće i 50 puta veće nego kod normalnog čovjeka. Znači, mi smo već, sajda kažeš 35-40, spolja gladac, unutra jadac. Mi svi izgledamo lepo, to je činjenica. Mi izgledamo top. Ovo disku sleđa, znaš kao, joj. Ne, ljudi nam ono kao, ja, ali vidi, pa meni niko živi. Iskreno, u Švedskoj se šokiraju kad čuju koliko imam godina. Pa kad čuju još deca, unuci, pa osjećam da pola njih rekao, gledam ova laže. Svataš, pa medalje, pa karijera, pa ovo, pa ono. I sad ti meni treba, kažeš, ok, ja sam napravila svoj život, možda sam sposobnija, možda pametnija, možda sam imala sreće. Što nije sa svima slučaj. I sad ti nekom od 40 godina koje možda nešto i dobije od tog sporta, ali kad ti služiš u službi države, ti ne dobijaš. Znači, za svetsko se ne dobije ništa. To su titulaška takmičenja, to nisu kupovi gde se dobija novac. I ti sad toj osobi kaže sa 40 godina, pa dobro, idi zaposli se. De, šta? Da. Nema školu, na primjer, ili ima neko osnovno obrazovanje. Sigurno nije završio fakultet.
Okej, ima i onih koji jeste, na primjer, ovaj Sočo bokser, on je završio veterinu, koliko ja znam. Sad, ali ne možeš ti da nas petoro, ja sam na pravnom fakultetu, nas petoro od njih 500 da kažeš, ma ne, evo, vidiš, može. Pa da, majke da, ti, pa šta će sad svi sa 40 godina da upisuju fakultete i sa 70 da budu profesionalci u tom nekom novom poslu. Ja smatram da svi koji su zvanično, a to se zna šta je, gde je pečat, znači papir, pečat, medalja, priznanje, stipendije koje dobio. Ja sam dobijala stipendija, kako sad ne može penzija? Ne razumem. Znači, to su stvari koje jednostavno nisu dobro regulisane. Smatram da bi svi koji su tako nešto postigli automatski morali da imaju nacionalnu penziju. Zato što je jako ružno i deliti sportiste. E sad, vi valjate, vi ste olimpijski, a vi ne valjate, niste olimpijski. A koja je razlika? Jedno takmičenje. Olimpijada. Svataš. I šta mi sad ne valjamo? Znači, mi sad kada vodimo decu na sport, mi treba da kalkulišemo. Jao, sine, nemoj da treniraš ono, nikad nećeš dinara videti od toga, crći ćeš gladan. E, idi, aj treniraj ono jedno tamo parice. Da, da, da. Pa to tako ne može. Evo, ja prva, gde sam ja otišla kickboks, nije olimpijski. Sramota. Sramota da, evo, na primjer, Stanka Savčić nema... Isto tako moja koleginica, najbolja kickbokserka svih vremena kod nas, da ona nema nacionalnu penziju. Pa evo, Tatjana Petrović, karate. Nema je ni ona, koliko ja znam. Što? Niste olimpijci. Majke ti, a valjamo kad idemo i mašemo zastavu i predstavljamo suda i donosimo. Mi svi imamo i ovi olimpijci i ovi koji nisu. Mi svi imamo i svetska i evropska i balkanska, mediteranska. Neki su imali, neki nisu dok smo otpali sa Mediterana. Ja sam i mediteranski prvak. Ti si na vreme bila to. Da, ja još nisam otpala. Zadnje mediteransko naše sam ja takmičila i uzela zlato. Znači, mi imamo sve to isto. I zašto onda nas država, eto, na taj jedan jako ružan način ponižava? I onda slušamo priče žalosne i tužne o nekim šampionima koji su završili kao na socijalnoj pomoći, kao beskućnici. Daj svima, nemoj, opet se mi delimo. Ko je zaslužio penziju? Ja ne mogu sad da dobijem stipendiju. Dobro. Ako se naljutim, uzeću je. Jel, eto, moj sport može da se takmiči. Mi smo mastersi, od 33. se ide te kategorije mastersa. Ja sam sad 45 plus, ima i 60 plus, svataš. Ali pitanje je da li mi tu možemo nešto da uzmemo neke pare. A poenta jeste da ako si ti nešto radio, pogotovo ako si predstavljao državu, da ti možeš, ako ništa drugo, da ne brineš u starosti, da li ćeš imati da jedeš. Ma da, pogotovo što je sport, stvarno to što si rekla, istrpite maksimalno. I svi dođu kod nas, svi sportovi, obrni okreni, koji god da se setiš, svi završe kod nas. Mi smo glavni nutricionisti i mi smo glavni u teretani. A svakome treba hrana i trening. I teniser trenira na teniskom terenu, ali ojačava mišiće u teretani. Hokejaš igra na ledu, ali ojačava u teretani vežba i balans i skok i ovo i ono. Svi sportovi. Da, da, da. Tako da, mislim da smo nekako onako nepravedno, znaš, gurnuti u ćošak. Još sam ja takmičar jedini koji je nosio dve zastave. Ja sam kao pro takmičila sa švedskom i sa srpskom zastavom. Kako ti je bilo, na primjer, bila si majka, je li ti bilo teško da radiš? Koliko ti je Karađorđe bio podrška? Who the fuck is that? Moram tako kažem, ne poznajem tog momka od 2020. godine uopšte. Od suđenja? Ja sam pre njega napustila posle 4 godine zajedničku života. Znači, to što se on pokušavao da dolazi tamo kod mog tate i što je decu pujdao protiv mene i tako, on nije ni u toku, bre. Ja se sećam njemu deca kad su rekla da sam uzela svetsko srebro. Znaš ti koji je njegov komentar bio? Šta? Nije prva, kaže. To je on rekao deci. I deca ono kao uvenula, kao mama što nisi prva. Znaš, i su one njega zvale bile da mu kažu. Kakvi, bre, pusti me, neću ni da pričam, dajem reklamu nikogu. Da, da, da. A znaš kako, sreo sam ga bio skoro. I onda ono kao, kad uporedim tebi i njega, kad bi mi neko rekao, znaš ko, sad spaja i parove, kao.
Nikad ne bi mogu da spojim. Pa znaš šta, evo, ja ću samo da prokomentarišem nešto sa početka emisije, da ljudi treba da uče. Ja sam mislila da dobar čovjek može da promeni lošeg čovjeka. Ne može. Kad je čovjek govno, on je govno. On može samo da postane još veći govno. Znaš, ja sam mislila da nešto može se promeni. Hvala Bogu, brzo učim, pa nije to trajalo kao što traje ljudima po 10 godina i šutnula sam to što ne valja. Znači, na njemu mogu da nauče šta će vam se desiti ukoliko počnete da se drogirate i da pijete. Eto, pogledate. I šta će se desiti ako šutnete tog koji se pije i drogira i odete svojim putem? Vamo dobiješ šampiona, vamo dobiješ propalicu. Eto, naučite. Nije teško tako učiti. Ja sam, što se kaže, pametan na drugima, budala na sebi. Ja sam umjela da sedim i da studiram ljude. Aha, vidi, ovaj radi ovo, desilo se ono. Aha, vidi, on je pametniji. Sad, pode pa ja probam pa uradim. Znaš, tumačiš, da. Pa jeste, na kraju krajeva ja radim sa ljudima. Meni su svi ljudi otvorene knjige. Ja sve znam unapred. Tako što sam ja malo budala, pa već i to sebe testiram, da vidim jesam pogodila. Znaš, pa ja to teram dok ne... Samo sam i pružaš ruka kao bravo, pravo se. Dok se ne desi to što sam ja predvidila i onda kao, dobra, kao bila sam upravo, bravo, ljubav, znaš, kao opet si uspela, znaš, kao, a idemo dalje. Ali šta ćeš, to je jednostavno mehanizam samoodbrane. Da, da. Pazi, ovo, imaš ultra bogatu karijeru. Znači, maksimalan sportista, priznanja u svemu, i odlučiš se za reality. Što to? Mislim, pa, okej, okay, kapiram kao karijera negdje, ali je li te bio tad strah šta je to reality? Kako pazi, sad ću ti objasniti, mislim, ja sam večito idiot koji sam sebi pravi spletke. Znači, ja to ceo život radim, ali opet to mogu ljudi da uče kako se pobeđuju strahovi. Evo, samo jedna stvar iz detinjstva. Ja sam se plašila mraka, pošto tamo kod mog tate je bio ovako ulaz gde smo živjeli i iza je bilo dvorište i mrak. Ja sam kao mala tu bežala stalno. Do jednog momenta kad nisam zapitala samo sebe od koga ja bežim. Zašto ja tu trčim? Eno ga iza mrak. Mislim, jeste to malo previše, ono, previše napredno razmišljanje za dete, ali takva sam, šta da radim. Ja sam otišla u taj mrak da vidim ko je mrak i od koga ja bežim i ustanovila da je mrak glupost, shvataš. Ok, imam ja na umu da neko može da se sakrije, ali nema potrebe bežati svaki dan od tog mraka. E tako sam ti ja ceo život, ako se nečeg plašim, ja pravo u to. Ako mi je nešto ono pitanje kako ću se snaći ja samo i sebi, potpletem se da upadnem u to da vidim kako ću se snađem, tako sam i ja stigla do reality. A pre toga sam, na primjer, i to sam bila jedina, to jest prva, da tako kažem, prvi sertifikovani ženski telohranitelj na Balkanu. To je IPSA, najčuvenija ova bodyguard agencija, škola, da kažeš tako, na svetu. Ja sam već to pravila sebi backupove. Znaš, jako sam ja i u sportu i u ovome i u onome. Ja sam uvek imala to ABC zato što me baba učila, moj idejni vođa, da moram da budem samostalna i da uvek imam svoj hleb. I taj moj hleb je uvek bio tako, je to raspoređen, ako može ovo, ako ne može to idemo ono. I ja sam onda nekim čudom završila na TV. Koja to čudo? Ja ne znam ni kako se desilo. Znači, stvarno nije moja krivica. Ali Baby Doll je živela sprat ispod mene, to jest ispod mog tate. I jednom sedim ja u teretani, držala sam trening i zvoni meni telefon. Kaže, dobar dan, ovdje sekretarica sa p***a, razgovor. Ja rekao, neko mi se za telefonom. Rekao, ja uopšte nisam bila iz tih priča. Jako su meni i tata i mama radili na televiziji. Ja sam kao mala snimala s Lepom Brenom neku reklamicu za f***. Tako dalje, ali nije to bio moj svet uopšte. Ja kažem, aj, zovite me kasnije. Kad ono nazovu kasnije. Da li možete da dođete na razgovor u televiziju? Ajde ja da idem da vidim. Ajde, šta je to? Šta je to? Svataš, odem ja. Tad je bio Darko se zvao urednik. I šta se desilo? Pitam njemu, otkud tebi ja, shvataš? Ali izlazili su pre toga u novinama članci i o telohranitelju da sam postala i o sportu i ovom i onome. I on mi kaže, znaš, moja drugarica Baby Doll, ja sam pričao sa njom, ima neka emisija Preljubnici gdje nama treba tako kao neki ono, tough woman, što bi se reklo.
i bebi dole meni rekla, imam za tebe, kaže, ako nije Ljuba, niko nije za tu emisiju, žena je sportista, telohranitelj, jezičinu ima, ovo, super će ti biti ona. I ja napravim razgovor sa njim i on mi odmah na kraju razgovora rekao, to je to, to je to, znaš, kao, unajmljuju me. I ja sam tada njima rekla svoju cenu koju sam bazirala naspram toga koliko ja zarađujem napolje. Oni su odmah pristali, cena je bila, mogu ti reći, savršena i super mi se uklapalo. Ja sam preko cele nedelje radila u teretani i trenirala za sebe, što moram za takmičenja, a ovo se snimalo petak, subota, nedelja. I meni je to bilo top. Prvo što su bila super ova snimanja, zanimljiva, drugo, legla mi uloga. E, i tu dolazimo do realitija. Slučajno, na jednoj pauzi snimanja, kažu ovi, jao, sprema se, ovo što ćete vi sad da spremite, da ne ispane da reklamiram njih. Jao, izludeće više, ovaj se javio, onaj se nije javio. Kaže, šta je bre to? Pa i sad oni meni ukratko objasne ovo, ono. I sad meni bilo dosadno u pauzi. I sad kao ja ću sad da budem pametna, da zovem ovog što organizuje sve to, da ga zezam ja njega, kao sad zezam telefon. Ja kao, e, spremate reality, a mene niste zvali. Kao, pazite moju ideju uopšte, ja ne znam odakle ta ideja. I on mrtva, šta? Hoćeš, kaže. I sad ja nisam očekivala to, ja sam očekivala, on kaže, da, jeste spremam, aj, čao, šta ćeš ti u tom? I sad ja čutim, on čuti. Kaže, jel hoćeš, bre, kaže, dođi kod mene na razgovor. Ja budala next level, shvataš, idem na razgovor kod njega. Jel hoćeš, to ti ovako, to ti onako, bukvalno, ma nije 5 dana bilo do ulaska. Kaže, koliko bi para ti tražila? Ja, matematičar od rođenja. Ja cifru i to, mušku cifru, tap. Zovem te popodne, kaže, da vidimo da li može. Može. Ja kao šta ću sad? Kao me krenulo. Kao šta ću sad? Znaš, kao jebate, treba da je. Organizacija, dobro, ja sam super organizacija, ceo život, uštopovano, sve sam ja to organizovala. I ja kažem, ulazim, ali sam odmah u sekundi imala ideju šta ću ja tamo raditi. Znači, idem, ja sam već tada imala svoj program, ali na 100 puta manjem nivou nego sad. Ja sam odmah rekla, ja idem tamo sport, ja sam čak ušla na pripremama sam bila i tražila sam naravno uslove koji su ispoštovani, jel se znalo ko sam, šta sam i čime se bavim i prvi sam sportista koji je ušao uopšte, to je i bilo njima test kako će se unutra, posle su ukrenuli da ubacuju sportiste koji se nisu pokazali baš nešto bajno, ali meni je sve dozvoljeno što je bilo neophodno i ja sam osmislila da iskoristim taj reality da promovišem svoj program. I mogu ti reći i sebe i svoj izgled i svoj program, mogu ti reći da sam ostvarila to. Super sam se snašla zato što taj tip reality je za mene. Ja sam ludak koji ustaje u 6, hrani teliće, organizuje kupanje u buretu i ovo i ono. I ja sam tamo bila presrećna. Znači, baš mi je bilo onako super i po meni najbolja ikada forma realitija, zato što koliko god sam ja ušla unutra kao gradsko dete, spremno, školovano, ovo ili ono, ja sam tamo učila da pravim kiselo mleko, jogurt, da čuvam namirnice u bunaru da se ne bi pokvarile, da se organizujem na jedan totalno drugačiji način i meni kao osobi je to bilo jako zanimljivo i jako mi prijalo. Tako da sam se na taj način našla unutra. E sad, ljudi su me jako zavoleli, zato što sam vredna, što i jesam, činjenica, zato što sam jako snalažljiva i zato što volim životinje. Zato mene, na primjer, stariji ljudi obožavaju još od tog realitija. Ali kod nas su i manje. Da svrati specijalni gost, uđem i izminiram sve živo, pošto već znam šta je i kako. Možda neki štek u bunaru. Da, pa jeste, tu smo mi čuvali jogurt. Ovdje ću baš da vidim da li ima nešto. Vidi, ko zna, ono Erin jogurt od pre 17 godina, otprilike ostao. Ali je meni to top i tu su onda čelnici naravno videli da nisam ja samo snalažljiva da radim fizički, što se najviše tamo radi, nego da i tekako umem da se nametnem kao kolovođa, kao autoritet. Znaš, to su ljudi koji su podobni za reality. Svaki sledeći reality sam ja
bila sve skuplja, što bi se reklo, jer sam uporedo svaki sledeći koristila za još bolju promociju svog programa, dizala posao napolje, automatski bila skuplja unutra, provalila naravno i unutra šta kako funkcioniše i bila sam jako tražena činjenica zbog toga kakva sam u kompletu. Pazi ovo, tati se dešava situacija s Aleksandrom. Koliko je, na primjer, kada si izašla iz realitija, koliko ti je bilo da prihvatiš teško sve to nešto što se dešava i da opet negdje nastaviš svoj život koji je bio programiran skroz, da nastaviš i dalje, onda odjednom su mediji, mediji su bili mnogo jači, štampani mediji, sve grmi sa svih strana, sve zanima. Kako si izdržala taj neki period? Pa znaš šta, ja ne mogu kažem da je meni bilo lako. Ja sam neko ko jako dobro osjeća stvari i neko ko ide 10 koraka unapred. To sam često spominjala, bila, pošto tamo 3. mjesec, ja mislim, realitija su bile one video poruke porodice. Da. Naš. I zato, to je jedan od razloga zašto ja u drugim realitima sam zabranila kontakt sa spoljnim svetom. Slučajno da me neko ne pozove i nikada da mi se ne nudi poziv. To su isto bili moji uslovi. Zato što ja vidim onda sve. Bolje ti ono, znaš, što manje znaš, to si srećniji. Ja sam na tom videu videla da Gorana gleda u zemlju. I provalila sam je da laže nešto. Automatski sam ja znala da nešto nije u redu. Znaš, Aleksandra, tad nije bilo na snimku? Nije, koliko se ja sećam. E, ako se čuje moj stomak koji krči, znači Milina, nisam jela celo. Sad ćemo jabuku da potrebno. Sad je jedna jabuka i riža. Ja sam provalila da to nešto nije u redu i to ti unosi nemir. I onda ti u reality imaš ogroman problem. To su ti ovi što preskaču i tako dalje. Naravno, ja nikad ne bi pobegla iz milion razloga. Prvo, nije to moj stil, poraz nikad nije bio moj stil. Drugo, skupa sam kod đavo, brate, ja sama sebi izbijem pare iz džepa, ne pada mi na pamet. Znaš, ali jednostavno smatram da je to velika greška, to što ljudi traže kontakt sa spoljnim svetom, da vide da li sve u redu. Brate, tako je kako si ostavio, ako ti je organizacija dobra, dobra. Evo, kao što sam ja pokazala posle, da je organizacija savršena. Tu se svašta nešto dešavalo, da sam ja videla da nešto nije u redu. Međutim, kad sam izašla, naravno, neću detaljisati, to je davna prošlost i jedna loša, onako, fake priča, fuj. Ja sam to opet sve reorganizovala, što bi se reklo. Svi lažovi su završili na sudu. To je postalo opšte poznato da za mene ne sme da se laže. Ako je nešto istina, ok, no problem, ja ću prva da kažem, u redu je. Zbog cele te halabuke 22 tužbe su podignute, 22 su dobijene. Lepo sam im em uzela pare, em naučila koga je trebalo da malo se nauče svojoj profesiji, da ih naučim ja, zato što su gubili presude jer lažu, jer nemaju dokaze i jer nisu pitali drugu stranu. E, onda su i oni, sad su mnogo profesionalniji, tako da sam ja vrlo lako dokazala ko tu laže. E sad, naš narod je željan da kanali ljude. Da. Znaš, i da komšice ne krava, i ako ne crne, neke presuše vime, znaš, uglavnom da ono, neka samo neke neka šteta. Znaš, tako da je ljudima lepše da mene, na primjer, pljuju, shvataš, neko kaže, čekaj bre, pa ona žena ih je sve tužila i sve dobila, pa ono su lažovi, a ne meni kao neko, da li si ti bila majka, nisi bila, ja sam čak i dokazala sve od A do Š, koliko je novca ostavljeno, gde su deca bila, to je sve dokazano u važnim institucijama, a ne u realitiju. Znači, tamo gde se te stvari dokazuju. Ja to čak nisam htjela ni da prezentujem, jer smatram to za sprdnju. Znaš, ko si bre ti, ja tamo nekim šalabajzerima dokonim što gledaju realiti, ja ću njima iznosim iz socijalnog ili iz suda ili neki marš bre tamo, bre idi tamo, zadovoljavaj se da kao je nešto tako što si ti umislio. Ali generalno, to ti je, eto, mogu slobodno da kažem, kad neko pokuša da ti se u život, ali kao što smo i ti pričali malo pre, zavrti se krug, naši svi završe tamo gde treba da budu, ja sam završila gde treba, budem na svetskom vrhu, poštovana i voljena, sa klijentima u 4-6 zemalja, koji me svi vole, gde učestvujem u njihovim životima, u promenama posla, u rađanju dece, u vantelesnim oplodnjama koje su uspele, u bolesnima koji su se izlečili,
pomoći, ishrane ili smanjili lekovi ili bilo šta, a ovi drugi su završili po zatvorima, bedni, jadni, očerupani i tako, svakom prema zasluzi. Znači, to ovaj gore određuje. Ja to uvek svima kažem. Evo, i ti znaš moj stav po tom pitanju. Znaš, kad mi krenu sa pričom o praštanju? Da, ja sam to alergičan. Ja ne praštam nikome. Ako si ti smrad, ti si smrad i na Božić, i na Bajram, i na tamo Davidove praznike, i na Budu, ti si jednostavno smrad, brate. I nema praštanja. Znači, to kod mene ne postoji. Eto, a taj gore, kako god se on zvao, tako vraća. Da, to dobro. Ma davno sam ja naučila. Ne, znaš ono kad ti kažu nisi Bog? E, to je jako pametna rečenica. Ljudi se uvrede, znaš, kad neko kaže, alo, nisi ti Bog da određuješ, a onda on hoće da dokaže da je Bog. Ne, to uopšte ne znači to. Ja sam to shvatila ovako. Pošto sam osvetoljubiva osoba, užasno. Možda i najosvetoljubivija koju poznaju moji, i možda to nije lepa osobina, ali takva sam kakva sam. Nekad se i meni ne sviđa, ali me tera da se osvetim. Ali sam naučila još kao mala da ne trebam ja to da radim. Ako me neko dirao bez osnova, ovaj gore to radi. I on vraća kako ja ne mogu ni da zamislim. A ja mnogo lepo zamišljam. Znači, ja kad zamislim, znači ja mislim... Hardcore. Hardcore, a ono stigne puta dva. Znaš, isto tako, kad se meni dešavalo nešto loše, nikad nisam imala onu poštapalicu, jao, zašto meni? Nego sednem i, znači, ono kao, čekaj da nisam ja nekog... Ako se možda odrazilo loše, to kao, pazi, tad su bili mediji mnogo jači nego danas. Da. Zato što su bili ono striktni i znalo se šta se čita, šta ne. Jel ti se možda loše odrazilo na posao, ušla si da reklamiraš sebe, jel ti krenulo možda nešto loše? Ne. Ili bilo ono kontraefekat? Ne, znaš zašto? Zato što, posle toga sam ja iskapirala, ma piši brate šta hoćeš. Zato što ljude zaintrigira. I kad mnogo pljuješ ne valja, pitaju se ljudi, a šta ste zajahali tu ženu? I onda uđe, pa daj bre da vidim ja ko je ta žena. Okrene, vidi 10 kila za mesec dana. Ma zaboravili ti i da li sam prostitutka i da li je ovaj ono i da li je ono i da li su me pljuvali, da li nisu. I vidi sebe u toj priči. Zato što ljudi podsvesno traže izlaz za svoje probleme i vrlo često ne mogu da nađu. Nekome je problem što se ne osjeća lepo u svojoj koži, neko što ima viša kilaže, neko ima manja kilaže. I onda je tamo neko napisao ljuba glupa i nosi 6 puta iste cipele na snimanju i on otvori da vidi ko je ta što nosi. Jao, vidi 6 do 10 kila. I tebi kao ne para. I meni pare. To ti je cela ta priča kako u stvari, po mom mišljenju, treba da se koristi reality. Jedini problem je kad ti ulaziš u reality kao ništa. Šta ćeš da prodaš? Nema šta da prodaš. Ništa. Ja sam ušla u reality kao ostvareni šampion, kao mlada mama. Znači, opet sam bila čudna i po tome, kao žena koja se bavi muškim zanimanjima, kickboksom, telohranitelj, vozimo motore i tako dalje. Jednostavno sam štrčala. I sve to lepo sa mašnicom, se zove Perfect Shape program i ja sam to iskoristila po mom mišljenju na najbolji mogući način. Pazi ovo, sve si znači rešila, sve si postavila na mesto prošlo. Dolazi Aleksandar i kaže, mama, hoću da uđem u reality. I meni otpadne kosa sa glave, jel mi veruješ? Znači ona, ali to je povukla na mene. Ni ona nikad nije htela da bude jedna od mnogih, uvek je želela da štrči. A podesilo se tako da eto ja kao njena mama se bavim najsujetnijim sportom na svetu. Najviše sujete, pakosti i ljubomore u mom sportu zato što se tiče izgleda. Ti kad mene vidiš, ti ne vidiš da li sam ja pametna i školovana i da li sam dobra žena. Ti možda kažeš, evo je lepa, manje lepa, ružna, debela, mršava, zgodna, kepec, ovako. Znači možeš samo fizički da me opišeš. I onda je ona gledala mene. I samo što je to gledalo dete i sad ti njoj ne možeš da objasniš da ja onaka namazana i u kostimu ne idem po ulici.
Nego onda ona kao dete shvati, a super, mama vidi šorcića, mi, na primjer, preko tih kostima minijaturno nešto obučemo da nam ne kvari farbu. I takvi se šetamo. I sad dete skapira, to je tako super, to tako treba. I onda je ona počela tako da se oblači. A ja pokazujem telo i moj posao je telo. Ja moram da budem, da dobro izgledam, jel i samu sebe reklamiram. I onda je jednostavno... I ona počela tako da se ponaša. I naravno, lepo je da te prepoznaju ljudi na ulici. I ona, ja ne znam odakle konkretno njoj ideja da hoće da postane. A šta kad ti je rekla? Šta si? Poznata. Pa ja baš nisam bila za to, zato što je ona bila u drugom fazonu. Znaš, i ona je dosta sebe tražila. Inače, Aleksandra je bila Vukovac u školi. Sve petice, nju su zvali Štreberka. Znači, najgora. Samo knjiga i učenje. A s druge strane ti se pojavi ono, u gologuzom šorcu, brate. Znači, isto tako kontraš kao ja. Znaš, neke tako pet stvari, ni jedna ne ide sa drugom, a upakovan u jednu osobu. I onda je ona rekla da hoće, ja sam bila protiv toga, ali nekako, kao i svaka majka, hoćeš ispuniš detetu želju. Ona se super snašla. Baš zato što jeste takva kakva jeste, blesava, znači ona je toliko blesava i smešna je i ume da se snađe, ali se snalazi na neki nesnađeni način. Znači, nema ona ono kao da osmisli nešto genijalno, nego osmisli nešto da se ludo provede, a opet se snašla. Znači, totalno jedan drugačiji fazon od mene, ali isti kalup. I kad je ušla, naravno, još sa onakvim izgledom, nju je hteo svaki reality. Da, odmah se zapazi. Samo što posvađali smo se bile pre snajki. Zato što sam ja smatrala da to nije tip realitya u koji treba da uđe. Znaš, kao ulaze gomila žena, ono, kao one razvedene, znaš, pa idu pa traže momka. Mislim, ja sam to tako kapirala. Nije mi ona bila, ja bi nju ubacila u neki opet tipa farme ili neki ozbiljni reality. Da, neki odpoveka. Nešto, znaš, mozak da radi i ovo i ono. Taj reality, snajke, to je baš bilo ono, nema, gomila žena i dva neka lika, dva buzdovana. Pa glupo, shvateš, glupo, ali ona to iskoristila da je vide. I posle je ušla u parove koji, činjenica, jesu ozbiljan reality. I to težak reality. Da. Tad smo se mi prvi put i upoznali. Ti si bio na ekranu. A mi si... Pazi ovo. Dešava se situacija, ulazi David, moj brat, u reality i smuva se s Aleksandrom. Kako si ti tad imala mišljenje? Ti nešto nisi... Nemoj sjetiti da li si u početku prihvatila Davida ili nisi. Znaš, ono, vraćao sam, čitav dan vraćam, onako, ne mogu uopšte se sjetiti tog trenutka. Pa, znaš šta, ja se sjećam kad je on ušao i onda su napravili igru... Pa da, ti si tad bila u realitiju. Da, ti si posle onda su napravili kao nas, tri smo kao neki psiholozi, nešto i mi komentarišemo. Koje tri? Krunićka, ja i ne mogu se sjetiti ko je bio treći. Njih dve su kao nešto pozitivno. A ja sam rekla, pošto sam predstavio kao uspešni fudbaler, ja sam rekla kako si uspešan, kao nemaš pare za pantalone, došao si ovdje iscepa, nešto počela da ga zezam, znaš. I on je to prihvatio, okej, bio, znaš. Međutim, posle je tada dolazio, posle su počele neke provokacije, tipa da on meni lajkovao slike na da li Facebook ili Instagram, ne znam šta je tad bilo, pa da je navodno rekao, to je bio, rekao da mu se kao ja sviđam nešto, znaš. Ja sam odmah tu nanjušila pravljenje neke priče koja nije dobra, znaš. I onda sam automatski ono kao aj paljba, znaš, ovo. Da, ono, da. On se smuvao s Aleksandrom, ja sam to posmatrala, okej, njoj se sviđa, neću da se mešam. Međutim, posle se ja sam umešala, posle jeste počelo da mi se smeta i ti si posle uvučen u sve to. Znači, mi smo bili ono, okej, okay, ono... svi smo se na kraju posvađali. Ali jednostavno, njih dvoje nisu bili jedno sa drugo. Definitivno, sa moje tačke gledišta, on je loše uticao na nju. Znači, a po čemu? Pa, zato što, gle, ja kao majka sam mnogo više znala nego ti kao brat, sigurno.
Zato što braća su dva momka kao ortaci koji se podržavaju. A majka i ćerka nisu ortaci, nego su to dve ženske osobe koje više raspravljaju o emocijama i nekim dubljim stvarima nego to, mislim, i koliko ste vi imali godina tad. Bilo je super strava da šetaš dobru ribu i tako. To je poenta tog godišta. A sa moje tačke gledišta za nju nije bila poenta da se uhvati za bilo koga ko neće nju gurati napred. On je nju dosta uslovljavao. I to se meni nikako nije svidilo. Ti ti barabo jedna. Jeste uslovljavao. Ja sam se tu bunila, onda ona pola može da se odupre, pola ne može. Znaš, jednostavno svako polazi od sebe. Znaš, i ja onda kad vidim da nju neko uslovljava, ja se setim šta je budala meni pokušavala. E, ne možeš, ne znam, da se družiš s ovim ili da ideš ovo, da radiš ili ono. Ja automatski ospice. Ja kažem, odmah to ne može tako, zato što sam ja naučena da moram da budem samostalna, a i učila sam Aleksandru da mora da bude samostalna. I onda se to tako nešto tu odvijalo, tu su se sad dešavale neke stvari koje neću ni da spominjem, koje su bile meni stvarno znak da ne treba da budu zajedno. Možda je on dobar sa svojom devojkom sad, u to ni neću da ulazim, ali moje mišljenje za moje dete da nije bio. Pogotovo kad su ušli u zajednicu, tad se obistinilo ono što sam ja Aleksandri... Vi ste tad bile posvađene, tako ti Aleksandra? Da. Ali sam ja njoj rekla bila sve šta će se desiti. Mi smo bile posvađane, ali u kontaktu. To ti ono. Kao, da. Znaš, tu sam ja kad treba, ali kad hoću da te posavetujem i sve, onda smo u svađi pa me ne slušaš. I tad se u stvari desilo sve što sam ja njoj rekla da sledi. Što je meni savršeno odgovaralo. Zato što možda ja zvučim zlobno. Evo, u pravu sam. Svataš? Ne u pravu sam, nego sam ja dočekala ono što smatram da treba tako da bude, da njih dvoje ne budu zajedno. E, onda sam ja ušla sa misijom da ja to jednom za svagda lepo raščistim, da vratim svoje dete, da njega udaljim što je više moguće i da čovjek svojim putem, znači da više nije u njenom životu. Ja sam sve to ostvarila. Mi smo se tad pomirile. Njihova veza je razbucana. Naravno da sam ja podržavala ljubav veka između njega i Jane. To sam mi bio highlight. Kao naslala sam mafine. Ali pazi, što se tiče Davida i Aleksandre, kada su negde parovi u pitanju, mislim, taj reality, ni meni nisu išli, ja sam se svađao i sa Davidom i sa Aleksandrom, tako da bilo je tu raznih rasprava. Vidiš da smo isto mislili. Da, bili smo isto mišljenici, znaš. Ali mislim nekako da on baš njoj treba u tom trenutku, zato što kakvi sve momci ulaze u reality, on je bio suprotno od njih, u smislu niti imao kriminalnu prošlost, niti je bio neka baš vucibatina. Pa pazi, u realitiju, da, to si u pravu. I on je bio neka dobra podloga njoj, možda da negde malo smiri svoj život, da neki natpisi se promene, da nekako se sve to niveliše. Nekako mislim da je sa njim kao reset dobila, kao počela od neke nove nule, kao pozitivna nula. To da, dok su zaključani unutra. Ali kad izađu napolje druga priča, to je opet ono dva različita sveta. To jesi upravo, on je bio drugačiji od onih što su ulazili i ne znam kako se zovu. Ali kad su izašli napolje, meni se tu nikako nisu mi se svidjele stvari ni koje su se ticale Magdalene. Znaš, to niko ne zna, neće ni znati na šta tebi dete kaže i na koji način dete kaže. Tako da sam ja sve više, znaš... Trudila sam se da se ne mešam previše, ali sam nekako i morala da se mešam. E sad, naravno, ja svaku priliku u životu iskoristim, da li se ticala mene ili drugi. A ja gledam da mi počinje fera Ana Korać i David Kačket. I ja sad tamo. Opa! A zamisli mene! Ja vatru me zapalio. A zamisli mene! Svi smo se radovali. Mogli smo zajedno da skačemo i da se radujemo. Mogli smo da podelimo po pola kao za vatru. Pa to talove. Ali meni je bilo smešno onda stižu pitanja kao kako ja mogu da budem dobra sa Anom koja je pokvarila kao vezu Aleksandri i Davidu, a ja u fazonu kako, što da budem dobra? Ma, najbolja žena koja je ikada ušla u reality, Cvetić, jedan, znaš, ovo ono. Mada imali smo mi neke, mogli su ljudi da provale tu ko šta zna ko koga drži i tako dalje, tako da je meni ta cela igra legla. Ne, generalno, pazi, ja sam bio tada sa Davidom i u svađi i uopšte komplet sve je to bilo. I negde, ja sećam kada sam se sa tobom svađao, mi smo se
kada smo se čuli, rekla si, molim te, nemoj samo Magdalenu da, da spominješ i ostalo. Tad smo nekako zakopali ti ja radne sekire i od tad pa traji dan danas. Ja se sjećam negdje, Magdalena je prihvaćena bila više nego ja. I to je mene toliko razaralo da je to mene ubijalo u pojam. Pazi, Magdalena je ušla u moju sobu. Spremna soba samo za nju. Namontirali. Ću, dođem, brate, rekao, šta je ovo? A za tebe nema. Gde sam ja ovde? I onda je krenulo negdje to moja rasprava sa njima. Ne sad kao zbog, nego što ste vi prihvatili Aleksandru i Magdalenu, a ja sam kao, ono, stojim ispred vrata ko rinđaš. Znaš, to je negdje mene najviše pogađalo. Ja sam ekstremno bio ljut i na Davida i na Aleksandru. Ja sam jedva čekao da se oni raziđu. Ja sam navijao. Pa pazi, ja tebe skroz razumem što se toga tiče, ali vidiš, obrni, okreni, ja i ti smo čekali jedno tisto, a kad pogledaš onda, tako stvarno nisu trebali da budu zajedno. Jer nemoguće da dve suprotne strane misle isto. Sad, još drugo sam ja neka nađak baba, pa ja hoću sad njima da kvarim vezu, a vi svi srećni tamo sa njom. Ali čekaj, tamo si ti, znači, bio ono, nesrećan, brate, neko zauzeo tvoje mesto na pravdi Boga. Zašto? Zato što je došao neko. Pitanje sad, i ko je to tu tako nametnuo? Znaš, možda to nije tvoja majka radila. Možda je to David nametnuo da bi ispao dobar Aleksandri, pa tvoja majka za svog sina uradila, što je normalno. Ne, znaš kako, on je stvarno generalno, ja sam njemu govorio, pošto mi smo ono, van medija bili skroz, pozdio, nikad reality pratio, nisam, na dvojicu smo upali ko s brda da smo pali, ništa ne znamo, sve novo, kao oni spominju, svi znaju neke ljude, na dvojica nikog ne znamo. I dešava se ta situacija da je David stvarno, ne sad kao što, ima tu dobru stranu, u smislu da je kvalitetan i dobar, a onda kad uđe u reality, skroz osoba koja meni ne odgovara, zato što suprotno smo stvari, meni se nije sviđalo njegovo društvo. Pa to je ovo što ti ja kažem, jedno je u kući, meni drugo Nikola, ja kažem, odvratan je. Ne možeš da sediš njim, on je ljiga. Ko? Lakić? U, ja ga ne volim. Onda prolazi Aleksandra, meni pokaže srednji prst, ja kažem, Davide, pokazala mi srednju iz čista mira. Znaš da ona voli to dođi? Kao, pokaže, ona je opasna za to. I ode kod njega, ja kažem, alo, svađam. E, rekao, tako, ja se sjećam, nominacija za Aleksandru. Njemu nije dobro, njemu odmah vena izađe oko na čelu. E, rekao, Davide, i onda to je nekako, imalo je sve to neko dešavanje i ja kažem, hvala Bogu, pa, znaš ono, sad smo se konačno nekako raščistili svega što se tiče, ono kao, mislim sve, da je svako našao svoje ali mjesto. Ali pazi, koliko smo mi povezani nekako u krug, mi smo imali drugu turu svađe, sećaš se, onda, zbog autića, zbog praseta, zbog... A da, tad si bila dobra sa Davidom i Aleksandrom, je li tako? Tad sam ja bila dobra sa njima, ali smo se posvađali zato što je spomenuta Magdalena. E, to je tad bilo. Zbog toga smo se mi posvađali. Čiji je bio autić? Da li od Kučeta, da li od Magdalene? Pa sam ja rekla, kako ti bre, Kuče ili Magdalena, ne razumem. E, tad smo se mi posvađali. Jeste, bravo. Onda smo se ubrzo skapirali da smo se u stvari mi posvađali zbog drugih, a da mi nemamo problem. Ne, generalno oni nisu trebali uopšte da se desi, generalno ništa nije trebalo, a u suštini trebalo da se desi, ali eto, hvala Bogu, posto se svi razišli. Svi su se raskantali, svako na svoju stranu, svako napravio novi život i sve se razbistrilo. Ali vidiš, to je, na primjer, što ja ljudima pričam kako se rešavaju problemi. Problemi se rešavaju tako što dođeš i kažeš, nego što 95% nema da kaže ništa. Ako ti ne kažeš, možda ja ne znam koji je tvoj problem, znači dođi, brate, saopšti, ili ne znam tvoj stav, ili ti ne znaš moj. Znači, mi smo se pomirili onda kad smo nazvali jedni drugi i rekli sve što imamo, ali tako? Da. Ko je šta, zašto si ti ovo rekao, zašto si ti ono, da li je bilo deteta, da li je bilo praseta, da li je tvoja mama, da li sam ja kao mama, ko je tu šta kome? E, kad smo mi lepo sve posložili, onda smo shvatili da smo u stvari debili. Znači, ono kao, dajte narodu hleba i igara, svi su aplaudirali, pokrali smo se svi živi. Ja, tebe, Dalilu, Dalila Aleksandru, Aleksandra, Davida, svi u krug. A što? Da se narod zabavlja. E, i kad je to raščišćeno, posle toga više nikad nije bila ni jedna svađa. Iako, pazi, evo, ja sam rekla, ja sam zlopamtila. Ja sam se svađala s Davidom. Ja bi se opet svađala sa njim. Ja ne mogu njemu da dođem, ja mu kažem čao kao tebi. Ja smo se i ti posvađali za glupost, a ja i on smo se ozbiljno svađali zbog drugih stvari. Znači, ja sam takva. Da. Ali
je i on ispoštovao kad si ti rekao. Znači, i on je tebe pitao kako si ti dobar sa Ljubom. Ti si rekao, brate, tvoja svađa, što bi se ja svađao? Ne, ja sam rekao, ja ograđujem sebe i da li se neko druži s nekim ko meni ne odgovara. Mislim, ne želim da utičem inače život. Naravno. Ali mislim da sad kada bi sedeli svi generalno i da sad svako krene, svako ima svakom da kaže i jednu stranu i drugu stranu i na kraju kad pogledaš za 20 sati svađe... Mi bi se opet posvađali. Da, i mi bi se za 20 sati, šta je sad svađa? Svako bi tvrdio svoje. Da. Pa ne, ali generalno, moj stav jeste da ja ne želim zbog drugih da se svađam sa trećima. Ja sam to naučila preko Aleksandre. I to baš u parovima, zato što sam ja zlopamtilo. I onda ja se posvađam i ostanem posvađena, a svi se izmire. Tako je bilo sa Tićom. Aleksandra i Tića se potukla onda. Ko je Tića? Tija Najf. Aha. Počupale kose. Kao da ne kažem šta. I ja ulazim tad u parove, ja prvo da kažem Tijani, na što to liči, kako na pijaci, kako snije sramota, vi kao neke ribe, čupate se za kosu, ovo, ono. Ja se posvađam s Tijanom, Tijana ništa meni nije rekla. Ona je rekla, okej, okay, upravu si i to je to. Aleksandra i ona sutra drugarica. A ja njoj ne govorim zdravo. A prvi put videla devojku u životu, što ja ne bi rekla zdravo. Ali ja ostala bila na tom. I onda kad sam ja skapirala da to tako ide u realitiju, onda se više nisam ni ja svađala, ja sam sa Tićom super, na primjer. Ali isto tako sam i da Lili rekla. Ja sa Dejanom nemam zašto da se svađam. Šta je Dejan meni uradio? Ništa. Dečko me i reklamirao. Da. Pa jeste. I reklamirao me i lepo me pozdravio svaki put. Nemoj niko da očekuje od mene da se zbog drugih svađam. I to je za mene završeno. Da. Tako to kod mene uvek funkcioniše. Pa ti se sviđao neki Aleksandar momak pre Davida, posle Davida? Je li imao neki da kaže, evo pa, ovo je dobar? Nažalost, ne. Ne, a? Svakom nađeš zamjerke. Ne, pazi, ne, nije da nađem, sad ću ti kažem to sa psihološke strane, šta je tu problem. Problem je što Aleksandra nije imala oca kao figuru. Ja sam bila super mama i dan danas sam. Znači, i ona i Gorana misle da ja pomeram planine. Zato što sam se ja tako predstavila, takva generalno jesam. Ne mogu pomerim planinu, ali... Ma šta je sa Goranom? 95% problema ja mogu da rešim. Ali ta očinska figura uvek fali. Kod žena je to uvek problem. Kod jakih žena i kod samih žena. Da onda one traže te kabadahije, tabadžije, kriminalce... Zato što se oni nekako u tim momentima čine kao figure koje će te zaštititi. A zato ti kažem, na primjer, od svih tih Aleksandrinih momaka nekako David je odudarao od svih tih neki niti je tetovira, niti je ljut. Pa jeste. I onda je nekako bio mnogo blaži od svega i na kraju ti ni moj brat nije odgovarao. Ali je uslovljavao isto kao i oni što rade. E, ne možeš sad ovo da radiš, ne može. E, kako ja kažem, e, neće kako ti kažeš. A šta je uslovljavao? Šta je uslovljavao? Da mu dođem ja kući da... Pa u vezi, neću da detaljišem, bilo je i tu... Ja mislim da je to, na primjer, zato što on nije hteo, nekako po sebi znam, da veza ta iz reality u kojoj sam ja bio, više se kao trudiš da dokažeš nekom tamo, tačnije medijima i ljudima, nego što ti stvarno hoćeš tu vezu i taj neki odnos. Da. Znaš, i mislim da je to isto bilo kod njega, kao on bi... Kao, ajde, kako on se bi dešao? Da ispadne sad super i savršen i sve, ali to je puno rupa. Da, i ja sam, na primjer, hteo da ispadnem savršen, ja ću da odbranim nju, ona nije tutka, ona nije ovo, nju nije ni ovaj drndo, nije imala ni ovakve monke, pregazilo je sve. Ja kao veliki zaštitnik, na kraju sam napravio najveći problem. Da bi ja tamo nekom bio nečim očima, kao heli, kao bravo i kako on brani. A pazi, ti meni nisi bio, ja sam podsjetio si me na jednog mog druga ludog. Znači, dobro, da je lud, ako ništa. Lud, naravno. Lud, ne, on je, ali baš je onako pozitivno je lud. Gde ja kažem, ne mogu da razumem ljude koji napadaju sami sebe. Znači, mene ako ti nerviraš, ja ću uzmem flašu tebi da razbijem glavu. A neću da je razbijem sebi. Sad, ja gledam šta radi ovaj čovek. Sotar, ti unakazi sebe. A majke mi sam se pitala šta je sa tobom. Zato što mi nisi delovao tako, u stvari ja znam šta je. Tebi je ovde radio onaj kvrc šta sme, šta ne sme da se radi u realitiju. I blokada, i blokada da ti to ne uradiš drugom. E to u realitiju jeste problem. Zato što si ti isuviše svestan, a sa druge strane te nešto bombarduje. I onda to ispada a znači, haos. Generalno ne bi mogao nekom drugom da uradim zato što, pritom žensko, evo ga, nasilnik, evo ga, zaštita,
za... Ne kažem ženskom, imao si ti i kome muškom, da, ali, bilo, ali, ja ali tako moram... umiralo od smeha. Šta? Jo, ja sam jedva čekala tvoje izlaganje. Ne, ja sam, meni je to toliko bilo. Ja volim, meni ušao reality, u kraju bi volio da iznemoglosti. Joj, znači, i ti si onda ubrzo posle svega shvatio da jezik lomi što flaša neće. Znači, meni je ono, ja sam posle uživala da gledam. Iskreno, to je jedini reality koji sam gledala od početka do kraja zbog vas dvoje. Znači, šta si ti posle radio, ja sam umirala od smeha. I to je nešto što će ovog pratiti ceo život. Da. Unakažavanje verba. Da. I to bocka i dan danas čak pa spomenu. Pa bocka, pa jeste, spomenula ja jednom to ju kuku kako je počeo da vređa tamo. To ta ova TikTok mafija, znaš. A Filip, tebe? Pa vređo me, da. Da, vređo me. Mislim, pazi, kad sam se uključivala u emisije, nije me vređo. Iako sam ja rekla šta imam istim tonom, isto sve, da. Čak je nešto pokušao kao kako sam ja, imam fin glas, nešto, ja sam rekla, manio me, ja nemam 13 godina, pričaš tako sa mnom, duplo više od njega godina imam. Znaš, bio je pristojan, ali izgleda da kad otvoriš te TikTok naloge, ti postaneš mafijaš, ja mislim da je to to. I onda je počelo neko uplitanje mene bez mene. Svataš, znači, apsolutno nemaš potrebu da me spominješ da li ja nekog giftam, ne giftam, to je moja stvar, zašto ti mene vređaš ako ja nekom dajem pare. I onda sam ja rekla krompir u kaputu. Stara, da je to to. I onda je krenulo, i kuva sam, i prostitutka sam, i deca su mi kuva, i unuci su mi kuva, i ne znam ja šta. Ja nisam to je tela... se on rekao. Da, ja nisam htjela to da nastavim iz razloga što ja ako budem oplela sa rečima koje je on izgovarao, to će onda da bude jedna onako jedna svađa. Što a pazi, ja koristim reči njihove. I sad, kad god mi dođe neko pitanje za bilo šta, ja bukvalno samo komentarišem njihovo, možda ja malo ubacim nekog svog onako žargona ili ja to napravim kako meni odgovara. I meni onda neko dođe i napiše kao sram ti bilo. Ali nisam to rekao ja. On trenutno živi sa devojkom čiju mamu je na polni organ i sestru i svašta nešto još radi. I ja onda budem lud kad to kažu, pa to nisu moje pazi, riječi. Zato ja nisam htjela da nastavim, pošto je tek TikTok jedna bolesna stvar gdje se ljudi sa svim tim naslađuju i to sve ide uživo, shvataš? A ti otvoriš direktan pristup imbecilima. Tamo šta ima, to su teške dijagnoze. Ono su ozbiljne dijagnoze, ono kao da otključaju u ponoć ludare i svima podele telefone da uđu na TikTok. Snimajte. I što je najcinje, osjećaš se kao da ti svi govore u lice. A da. Ti njima ne možeš ništa. Da, ti pričaš one ekrana, vidiš sebe, znači ne možeš da se oslobodiš tog feelinga da bi im, da prostiš jebu mamu, znači on bovo im bacio. E zato ja to nisam nastavila. Inače, ako se nekad budemo sreli, nastavit ću. Zato što ja, na primjer, iako imam osnovu, on je dirao moju decu, unuk je tamo pričao gluposti, te da li se prodajem, da li se slikam, to nebitno. Nema poentu to pričanje na TikToku kad njemu niko ništa nije bio ni rekao šta, rekla sam krompir u kaputu, izvinite, a što tebe nije tako vređao? Znači, za tebe nije smeo da vređa, nego sad Ljuba je tamo negde daleko i žensko je, znači mi znamo da je čovjek ženomrzac, to je dokazao, i sad će on mene da napušava tamo, bude veliki, da nešto ovo, ono, ali ako se budemo sreli, onda ću mu ja onako lepo ponoviti sve šta je on rekao za svoju ženu. I onda... nema pravo da se ljuti kad neko drugi to kaže. To je ono što za mene svi znaju. Ja nikad ne ugovaram. Zašto? Zato što prvo tebi kažem. A onda što ja idem i pričam okolo, to je iznošenje mišljenja, to nije ugovaranje. Zato što ti znaš šta, ja sam tebi saopštila. I naravno ako me onda neko pita, ja ću kažem to isto. A pazi, kada si dolazila u posetu, ti sam bio javio? U posetu gde? U petoj sezoni. Ne sjećam se, on je uvek bio okej prema meni, da kažeš. Mislim, pristojan nikad. Uvek je bio u fazonu zašto vi mene napadate kao na vi mi se obraća ovo ono. Ali kažem, izgleda je to neki sindrom tog mafijašenja tog na ovaj TikToku. Inače, prisustvovala sam kad je pričao telefonom sa nekim. Nije bio mafijaš ni najmanje, nego je ciju, piju, miju, nemoj, molim te, brate, pusti me još ovaj vikend samo, sačekaj me još koji dan. Znači, to je bila ta neka priča koju sam ja čula, ali se čovjek drao. Znači, ja sam bila na drugom spratu, on je bio u prizemlju, ja sam sve to čula i gledala.
ove, ali ne znam čemu ta potreba, možda mu treba, otkud znam, neka pažnja, možda da skupi neki još pratioci, otkud ja znam. Za ružice. Znaš, za ružice, za neke, mislim, jebi ga, mi smo jaki gifteri, tamo mi imamo tako pare, pa bacamo kome nam se sviđa. A pazi ovo, ti naš, si... i onda možda zato vređa. Da, a gledaj, ti si dolazila u reality kao podrška, pružila si podršku Dalili, koja je tad bila ono level up omraženosti. I znam da tad smo bili svi dobri. Da. Mislim, uvijek su ljudi kako može biti dobar, ona je dobra sa njom i ovako svašta hoće da komentarišu. U kakvim si odnosima sad sa njom? Pa mi se ne čujemo, eto, to je ono kao status, nismo se ni posvađali, nismo ništa, jednostavno ne čujemo se, svako ima svoje prioritete, ja sam sebi najveći prioritet. Znači, meni niko ne može da bude drugi prioritet. Uvek sam tu, to ona najbolje zna, znaju i mnogi drugi, ali kad vidim da neko nije za mene tu, onda se ja pokrenem i nastavim dalje. Niti imam želju da isterujem mak na konac, niti da objašnjavam, zato što niko od nas nije lud pa da ne zna šta je uradio ili nije uradio. Tako da se ja okrenem i produžim dalje. Eto, to je taj status. Znaš i sam da ja ne volim da iznosim to sad, kao da li se čujemo se, ne čujemo se, ovo za ono, ali svi pitaju mene. Niko nikad ne pita drugu stranu, verovatno zato što se zna da Ljuba uvek odgovara i da Ljuba nema problem da iskreno. Da kaže ni šta je, ni kako je, pa eto, ne čujemo se. A pazi, gledaj sad ovo. Imao sam neke gosti koji mene poznaju, bili smo u reality ili nebitno. I uvijek kažem, aj posti mi neko pitanje. Koje bi ti mene sada da me pitaš nešto? Šta bi me pitala? Tebe šta bi pitala? Jesi normalan? To znam odgovor. Ovako, pitala bi te da li ti se poljuljala institucija braka i kako si ti to uopšte sve shvatio na jedan način na početku, a kako sad shvataš to na drugi način? Misliš kada sam bio tamo u realitiju? Ne, brak kao brak. Uopšte ovako, generalno? Uopšte, zato što sam ja neko ko zna kako je bilo i kod vas u kući, neko ko zna kako je bilo u realitiju. Ono što ja znam jeste da si ti uvek bio isti. Ti si uvek bio tu, ponašao si se jako lepo, bar ono što sam ja videla. Možda ste imali i neke ružne momente u kojima ja nisam učestvovala. U realitiju si je branio i ona je u kući bila okej. Radili ste i sarađivali i živeli zajedno i sve, ali je to institucija braka. Da li se to tebi pokvarilo u tom domenu da ti sad baš nećeš tek tako da utrčiš u novi brak? Eto, to je smisao pitanja. Da, kapiram. Znaš kako? Ne. Zato što promijenio sam skroz pogled na sve i nekako, kao da sam naučio nešto novo, i rekao sam da neću uopšte da imam devojku. Znači, kada sam završio s Aleksandrom, kada sam nju poslao u reality, kad se desilo sve, hvala Bogu što se desilo, kada sam našao devojku koja je mimo svega i koja je skroz drugačija prema meni u smislu ne interesuje ni mediji, ni Instagram, niti je zanovetalo, niti je nekako pružila mi je ljubav i pružila mi je to neko poštovanje koje očigledno nisam imao, mislio sam da imam. Nekako, to mi najbitnije bilo da neko podrži mene, zato što sam stvarno ambiciozan, a ja sam se uvek gurao da podržim druge, a na kraju kad treba ja da se podržim, nikad nisam. Dok, na primjer, sad da mi daje podršku maksimalno, ja sam sada na 100 nekih strana. I ona je, na primjer, osoba s kojom bi mogao da stupim u brak, ali nisam zagovornik braka zato što bi volio da se ostvarim kao roditelj. Dobro, ali jel ti je nekako, nešto, imaju se deca i van braka. Da, ali nije mi poljuljeno. Znači, i dalje veruješ u instituciju koja se zove brak. Da, zato što je to ljubav, usko vezano. Smatram da ja kako volim i kad osjetim da neko voli mene, smatram da je to baš institucija. A što se tiče papira, ti si imao problem sa papirima? Imao sam problem sa papirima, jedva sam ih vratio. A šta misliš ako ih budeš opet? Ne, ma nije, joj. Zato ti bi. Znaš kako, ja kapiram ono sujeta i sve postoji. Kad sam ja sa ovom spodobom, brate, ako si odlučila da raskrčiš noge, da sve to uradiš, pa mi vrati prezime. Što će ti prezime sad, što posle svega tebi treba prezime, razumiješ? Kažem, hvala Bogu, pa se našao taj neki tamo koji će sad to prezime da skloni. I ne mogu na osnovu nje da tumačim moju Jovanu zato što bi bilo nefer. Ali pazi, ne tumačiš njih tako. Evo, na primjer, ja sam bila u braku. Znaš koji sam ja imala problem za papire? Pa
To je budala mislila da može da ucenjuje dok ga nije sačekala takva ucena da je trčao da potpiše. Ali je to trajalo, ja mislim da on mene 10 godina zezo bio za papire. Nešto... Pa ja sam dobro prošao, ja sam 2 godine. Da, mislio je da će moći ono kao da deca ne mogu oputuju bez njegovog potpisa. Potpisivala se ja. Znači, nemaš ti tako. Ali generalno sad, kad to pogledaš, a šta je taj papir, brate? Može da bude isključivo instrument da te neko zeza. A bez papira, ako se voliš, voliš. To jeste. Ja to isto, ja sam zagovornik. Papir ne reši, neće meni papir utvrditi da li mene neko voli. Neće meni crkveno venčanje ili šerijatsko venčanje pojačati ljubav i napraviti da to... Tek u crkvi da se razvedeš, ne da ti bude. Da. Pa pitaj me kao će biti... 20 godina. Pitaj me da će biti crkveno ili šerijatsko, znaš kada me pitaju. Da. Kožem ljudi, ne razmišljam uopšte o tome, ne interes. Meni je bitno da me neko voli. Ne u sinagogi ćeš ti. Da. Ja ću ovdje u Indiju sa kravom nekom tamo da ide, da radi neke obrede. Ako ima, a ima sigurno. Ima 100%. Mora da postoji nešto. Još onaj Indijac da mi napravi, a ne sendviče u listu, onom prljavom. Ne, ali vidiš ti koliko ljudima, na primjer, su te neke nebitne stvari bitne. Sad njima bitno da ćeš ti da se večeš. Da. A šta njih boli u? A mo zanima i znaš kao, sad bi oni, zato što očekuju tu negde raspravu, svađu mene i Jovane, aha, ona je pravoslavna vjeroispovesti, ja sam u islamu. A čekaj, umem da čuvam tajnu, priznaj. Kako? Umeš da čuvaš tajnu, da. Na kraju otkrio neko s kim sam žive, razumeš? Pa eto. Absurd života totalno. Pa eto ti. Ja kad čuvam tajnu, ja je čuvam. Ja sam takva i prema prijateljima i jednostavno... Jeste, Ljuba je znala i Ljuba nije rekla. Eto. Nikad nisam ni nagovestila. Da. Ni ono kao, možda ima nešto. Ja jako pazim za sve što moji prijatelji ne da kriju. To nije da kriješ, nego ne želiš da se sazna. Da. Nema potrebe da se zna. I nije ni bitno na kraju krajeva da se zna. Znači, ja toliko vodim računa više nego za sebe. Ja ću pre za sebe da se ispalim nešto. Znaš, ako nisam bila negdje i onda kažem, znaš. Ali za prijatelje nema šanse. Svaka ti čast. Negde ova sezona realitija, svi komentarišu da je katastrofalna. Da. Ja sam prvi komentator svega toga. Ali ti si neko ko znaš Matoru dobro. Da. Kako ti se ona čini sada? Kako ti se čini taj odnos Matora, Anita i ovaj Anđelo? Pa znaš šta, evo sad ću ti kažem, to su isto mene napali kad sam rekla Matora nije moj prijatelj, Matora je moj poznanik, izvini. Dobro, da, poznaš jako dobro. Ne mogu ja da kažem da je prijatelj neko kome se ja nađem, on se meni ne nalazi, to nije prijatelj, izvini, to je samo poznanik. Ja sam na nju, ne ljuta, mislim, zato što se ti ljutiš ako te nešto povredi, nego jednostavno nisam više tu za nju iz razloga što nije ispoštovala ništa. Na njenu žalost, ona je dobar čovek, ali na njenu žalost ona ne ume da izađe iz realitija. Navučena. Njoj je realiti u glavi, ne, ona je napolju u realitiju. I, na primjer, šta sam ja njoj zamerila, evo to ću sad kod tebe kažem, nikad nisam rekla konkretno šta sam zamerila, znači ja tebi peglam sranja u životu i tebi i tvojim tutkama. Znači ja peglam, koja niti imam šta s tutkama, niti se družim, niti sa takvim ljudima. A ti onda, kad praviš svadbu, opet glumiš reality. I praviš proračun kad novine budu slikale ko će da bude tu, pa zoveš ljude koje možda ne viđaš 3 puta godišnje, kao ono, šatro prijatelji, ovo ono, a mene nisi pozvala. Pazi, prvo iz Švedske ne bi ni došla. Pre bi je poslala pare. Stani, nije te pozvala? Ne. Pre bi joj poslala pare da ona kupi nešto, nego kad izračunaš moje karte, boravke, ovo ono, draži mi da ona potroši to kao poklon, ja iskreno ne bi ni došla. Ali je trebalo da bude dovoljno mudra da kaže dođite. Znači ona se čula i sa mojim Mirkom, znači ne preza ni od čega da kaže, da pita, da zamoli, da ovo, da ono. Znači i mi smo tebi uvek tu, a ti onda zoveš tamo neke ono... ljude za koje misliš da će ih novine više propratiti. Pa izvini, ja kad kinem napolju izaći ću u novinama, mislim, ako ćemo već realno, to što ja kontrolišem kad doću, kad neću, pa se čini nekad i da me nema, to je zato što ja neću da me nema. Inači, tekako umem ja da izađem u novinama. Ali je to meni pokazalo tu njenu stranu u punom svetlu koju ja ne volim. Ja znam da je ona takva i ranije bila.
Jel uvek ono, ne znam, kad se nađemo pa sednemo na ručak, to mora da budu sve ti neki novinski likovi, da, pa da, da, da se da. Mi slikamo, znaš, pa to će sad ovaj portal. Meni to ne treba. A to je i koštalo. Znaš, a to je radila pa, s Anđelom. Pa, dobro, ali sad nek se druži sa tim ljudima. Sad, čao zdravo, sad ja više nisam tu. Tu sam na čao, čao. I isto, kad me nazvala me kao pre ulaska u reality. Kao da se pozdravimo i na ručak. Mirko i ja smo bili ovde, ti znaš kakav je moj raspored, ja i ti smo se pre mesec dana dogovorili da, da. Za emisiju, ja sam upakovala, sve došla, znači nemam vremena na bacanje uopšte i mi se dogovorimo, ajde sutra u 10. I ona kaže, aj, ja ne volim tu, zbog ljudi koji dolaze tamo, jednostavno ne prija mi da sedim među tim ljudima, ja kažem, ajde, otići ćemo se pozdravimo, da bi ona mene zvala ujutru, a ja je još rekla sigurno u 10 da te, ja zapisujem u telefon da ne zaboravim nešto, da. I onda ona meni ujutru, e, znaš, moram još da odem neki papir da uzem, a je u 11 ja joj napišem, rekao, ne, izvini, ja u 11 ne mogu. A onda za 15 minuta, e, super, evo, pomerili smo u 1, kao, aj, dođi. Ja napišem, matora, kod mene si bila na rasporedu u 10. Nismo se videli prijatno. Da. Znaš kako me boli uvo da dolazim opet na te neke narodne sabore koji će biti slikani za neki portal ili ne znam ja, još na mesto koje ja ne volim. Eto, ali ja sam htela zbog nje. Ali sam opet videla o čemu se radi. Ja više u tome neću da učestvujem. Što se tiče Anite, to sam ja odmah rekla u startu prošle godine, u prošle sezoni ili kad su se one uopšte ismuvale, kad su mene pitali na redu što ja mislim, cirkus, znači to da meni neko obveze, to je kao sad ja kažem, od sutra sam ja zbeka, brate. Ono, imam decu, živim 10 godina sa Mirkom, nikad nisam bila sa ženom i sad odjedno prosvetlila sam se, volim žene. Kakve su tu gluposti? Znači ona, ja mislim, samo da ima čelični želudac, brate. Majke mi, da može da svari, da uđe u vezu sa ženom, svataš, da bi izbila u prvi plan. Možda zamisliš na što su te osobe spremne. Mislim da ona stupila se njom u vezu zbog stana, zbog para, ono ko reality ide priča. To sam ja čula isto. Ide pričano kao matora voli da plaće, matora časti, matora kupi. Ja sam matora i rekla u lice, ako patiš od toga da bacaš pare, evo, dođi meni, daj, ja ću ti čuvam. Pa ne, nego, ja kažem, ti ono i kupuješ sise, ti ovo i plaćaš letovanje, ali isključivo oko prostitutki se mota. Ona voli te lake ženske ili one što imaju te želuce. Ne znam, možda su sad ono, pancir želuci, brate, tako ću da ih nazove. Možda ima neki fetiš pa ih plati, razumeš, pa ona nema da se buni, hoće si se. Užas, ali matora je stvarno galantna po tom pitanju i onda se kače se na nju, a hvala Bogu ne manjka tih sa tim pancir želucima. Ja sam rekla nje i od Anite nema ništa. Još kad sam čula svadbu, ja kažem, gle, u budaletinu, šta će para da potroši, da napravi sebe budalom, ova, ko zna šta će da radi sa strane. Niko ne može da me ubedi da žena koja je bila sa muškarcima sve vreme ima dete, pogotovo da voli žene. Pa svaka se vratila i Sanja. Znači, pa dobro, ona se iz biznisa vratila. Sad šta ćemo to, ko šta voli, to je sad već i ono kao diskutabilno. Ali ovaj, onda se ova mala zakači za odvratnost. Ja si luda. Ali onda ulazi lik u reality koji sam sebe naziva Apolon. To je kao ja uđem i kao, ja sam ljubolepotica, krasnotica. Samo znak. Ne, ali okej da je on ušao i rekao, ja sam šampion. Dobro, dečko, u čemu je on? Ta, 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 ta. Bravo, kralju, skidam kapu, jesu, ja te prvo zovem šampion. Ali ja sam Apolon, ja, veliko ja. I onda, koliko sam provalila, ima neki trip da bude onaj Scarface, nešto... Kolumbija, droga i onda pogledaš njega i nije ti dobro. Kad spojiš priču, pitaš se na koje dečko terapiji, terapija ili diler nisu u redu, nešto ta dva ne valja. I onda je ona kao sad sa njim, ono nosi iste majice ili nešto, bademantile, nešto sam videla na nekom portalu, što je meni jezivo, kao ona dečica od 3 godine, kao mi smo deca i sad ćemo nosimo sve isto i mi smo jedno, znaš. Možda će oni da budu preko sutronu ili u sljedećoj sezoni oni nebitni. Kako se zovu oni? Ne znam. Oni što ima Đoko oće kod ginekologa. To su ti. Pa da, zovu se nebitni, je li tako? Pa ko može da bira šta će?
Ne, nego on nije ništa. Aha. I ne možda mu se obratiš sad ni muško, ni žensko, zato što zavisi, nego? On možda izgleda kao muško i ima onu stvar, ali se on tako ne osjeća, nego se unutra osjeća kao žensko, ali kad ga zaboli ta stvar, ali se osjeća kao žensko, kako da ide kod ginekologa? A šta ako... E, to je problem. A šta ako vegetarijanac hoće da jede kupus, a kupus se izjašnjava kao pile? Pa znaš šta, kupus može u Strasbourg da ide, brate. Pa ne, mislim, ljudi su toliko otišli u te bolesti i to je sve izvitopereno i to se prenosi na reality. Ja ti garantujem, evo, sljedeća sezona mora da uđe neko kog moraš da označavaš kao ono. I ko će danju da bude muško, noću žensko, ko ne zna uopšte šta je, mislim, izvini, ali za mene je to bolesno. Ja to ne mogu prihvatim, nek se oni šetaju, sve može u njihovoj sobi. Ali ako meni pokuša na televiziji da nametne da će muškarac da nosi ovake nokte ko ja i da priča da se osjeća ko žensko, ali da mu je krivo što nema menstruacioni ciklus, onda, brate, znači ili sruši televiziju ili ugasi televiziju. Bukvalno. Tako da su oni u ovoj sezoni omanuli. Još su mi gori ovo dvoje, Janjuš i Aneli. Ja gore folirante, jezivije folirante nisam videla. Znači, sve sa ekipom napolju. Znači, opet imamo kao prošla sezona, što sam ih nazivala adjutanti. E, tako su sad ostali adjutanti napolju, koji bi dupe dali da uđu. A Stani Jasmin? Ona jadnica, bre, sagorela više. Koliko banki ima, niko nije hteo, možda će ovaj hteti. Eto. Znači, i šta mi je najodvratnije, ona je uvek igrala na neku tugaljivu priču koja je meni onako fuj i uvek sam je napadala za to, pa je narod napadao mene, ali neka me napadaju. Znači, kao svake godine priča kako je njen tata poginuo u ratu. Izvini, znaš koliko je tata poginuo u ratu? Koliko je braće poginuo? Koliko je majki poginuo? O tom ratu u kojem ona priča tamo 95. 6. kad je to bilo. Ja sam nosila humanitarnu pomoć i delila u kolonama koje su dolazile. Znači, meni tu priču neće servirati. Druga stvar, nema potrebe svake godine, ali imaš ti nešto sebi da kažeš, a ne da ti je tata poginuo. Ne razumem. Da. I meni je tata umro. I šta ćemo sad? Da svake godine pričamo o tome. Znači, onda je ona to vezala, kad su je pitali zašto je krila vezu, onda je to vezala za versko pitanje, na koje ja dobijam ospice, otpadne mi kosa i hoću da zadavim tog koji je počeo tu temu. Eto, to su manifestacije kod mene. Ja nisam smela da kažem, znate, zbog one priče o ratu, a on je muslimanske veroispovesti. Izvini, koliko se ja sećam. To je bilo nešto sa Hrvatima ili sam ja poludela? A ne, znači, to je bilo nacionalno, neversko pitanje. Izginuli su i Srbi i muslimani i katolici, i svi su izginuli u tom ratu. Ali ona, te jeftine poene, kao ja, znaš, nije smela da kaže u porodici ili musliman. A šta imaš ti? Evo, ja bi sad nju pitala, šta ti imaš? Šta tvoja porodica ima protiv muslimana? Evo ja da pitam, kakve veze muslimani imaju sa tim o čemu ti pričaš? Imaju sa nečim drugim možda. Ali to za što se ti hvataš i spajaš nespojive stvari zarad jeftinih članaka u novinama i tugaljive priče, pa onda idemo ono level 1000. Izgubila je bebu. Te si izgubila, ispala negdje, šta? Mislim, možda na putu do Majamija. Pazi, koliko god ja zvučim možda odvratno ljudima, mrzim žene koje zloupotrebljavaju istinsku i pravu žensku nesreću. Samo žene koje su stvarno izgubile dete znaju šta je to. Da, da, da. To je nešto što nikad ni jedna majka ne može da preboli. A šta misliš da Sanja nije ni bila trudna? Pa znaš šta, ja sudim po nekim drugim stvarima. Ona kaže da izgubila bebu i pojavila se posle ono tipa dve nedelje u uskoj beloj haljini kod... Koliko ja znam, kad se izgubi beba na bilo koji način, i tekako se krvari. I nijedna budala ne bi došla u uskoj pripijenoj beloj haljini. Ajmo tako, na primjer. Ponašanje njeno u emisiji. I se tako ponaša žena koja je izgubila bebu. Ne razumem. Ili je ona odlepila pa
dobila neku terapiju da bi se tako ponašala, ili je do te mere beskrupulozna, ali ja mislim da je ovo drugo u pitanju. Da, a ima svega pomalo. Da je toliko beskrupulozna da ono, dno, ja samo ne znam šta je sledeći. Sad kao, jao, mnogo je zanimljivo, da li će biti trudna ili neće biti trudna, znaš, jao, da li grade vilu ili ne, zabole me, vrate, dupe za njih, eno, ne, dajte joj bre nešto da se smiri otprilike. Vređala je uvek žene, vređala i mene, vređala i moju decu. Ona je od ozgote tako drži. Nemoj to da zaboravi ona. Čiju je ona decu dirala, možda zato nema decu. Da se nauči da se deca ne diraju. Ja joj želim da ima, da me neko ne shvati pogrešno. Ali ja sam njoj uvek umela da odgovorim, nemoj da mi diraš decu. Zašto? Pa razumem te, nemaš ih. Znaš, to ume da boli. Da, i sad ne. Ona koja je ulazila u sukobe sa mnom, ali volšebno izlazila onog momenta kad ja ustanem i kažem sve što imam da kažem, a ljudi znaju da ja šta kažem, to jeste tako. Nikad nisam dobila ni jednu tužbu, što dovoljno govori. Iako su vikali, ja ću te tužim, ja sam slobodna, evo, pa ću onda i slike da donesem. Onda neću samo da pričam, onda ću da vas dokumentujem na sudu. Pazi, ja sam rekao da je Stanija negde naštelovana medijski, da se iskoristi onako na svoju ruku. I uzme sve što joj odgovara i ona se uvijek pojavi kao spoljni igrač svega toga. Naprimjer, kada je ulazio onaj njen Marko Marković u reality, oni su raskinuli, ali ga je ona sa sve stvarima dovela, isporučila ga, razumeš? I uvijek je negdje tu usko vezana. Pa ali znaš šta, ona trpa se, eto tako bi ja to rekla. Onako kako ja gledam s polja, ona radi stvari koje ne bi trebala da radi. Jer ako već sebe pokušava da predstavi kako je pokušavala kao uspešnu, ne znam, poslovnu ženu, ovakvu i onakvu, pa čekaj, večito se vucaraš sa nekim klincima, balavcima, Nikogovićima, znaš, ono kao ulazi u veze, u reality, u... Meni to nikako ne može da ide uz opis prvo žene njenih godina, to pod jedan, pod dva nekoga ko se tako pokušava da predstavi. Znaš, jel ako ja uđem i kažem ja sam ozbiljna, ja ono kao sutra se muvam sa nekim koji ima 23 godine, ja kao mama Ljuba, šta ne razumijem, a tako je ona bila sa Markom. Svataš? I onda je pucali kompleksi od mene. Eto, od mene za koju govorila kakva sam, na šta ličim, odvratna sam, fuj, bljak i ovaka sam i onakva sam i bavim se ovim i onim. I onda Marko ide tamo kad je, ne znam, Toma se napio pa došao se dere na mene, Marko skočio da me brani, a nju, ne znam ko je napao i on prošao ovako pogledao i produžio. Ja kažem, čekaj, mislim, ono, o čemu se radi? Idi tamo, vidi sa svojim dečkom, koji problem imaš ti? Znači, tebe ne brani mene, ona je skandal napravila to veče, ovo ono. Mada, znaš, ona je drama queen, to jeste, ona će pravi skandal i gde ga nema. Ali ništa ona po meni dobro nije izvukla iz toga. Prvo, ona napolju nema šta da proda, osim slika sa Instagrama, pošto je sama rekla da je propala po drugom biznisu, da je ništa nije išlo, probala sa muzikom ne ide, probala sa tim drugim slikama ne ide. Znači, ona dođe tu za neki honorar, ok, i to je super, znači, ume nešto da uzme. Ali daleko od onoga što ona priča i što pokušava da predstavi. A mislim da je ovaj čovjek šta god li je zadnji voz i da će se držati njega, pa da je taman da je najgori na svetu. Samo što, znaš kako, koliko je god on smešan ovako, on meni deluje kao oni popaljenci, znaš. Možda ima pare, možda nema, neću da ulazim u to, niti me zanima, ali voli da šeta nešto atraktivno. Mislim, iskreno, meni se ne sviđa kako Aneli izgleda, nikako. Znači, šta misliš o Aneli? Stanija je za nju bomba. Iskreno, ako poredimo žene kako izgledaju. A o Aneli nemam uopšte lepo mišljenje. Nemam ni o ovoj, ali imam mnogo bolje nego o Aneli. Kako ti komentarišeš to što se Janjuš vratio u reality posle smrti brata? Pa sad ću ti kažem ovako, to može bude dvostruko. Imaš ljude kojima bude mnogo lakše. Znaš, jel napolju, kad ti tako umre neko blizak, ja se sjećam i Zorica. Zorica je umrla sestra. Ja sam odmah rekla, Zorica će se 100% vratiti,
znaš, vraća se u svoju rutinu i tamo ti zavrte misli. A ti kad si napolju, svaki dan će neko da ti izjavljuje saučešće, pa da te ispituje, pa imaš onda ove smradove na društvenim mrežama koje će ti pisati, svašta nešto. Tako da to ne mogu da komentarišem kao većina što su rekli Sanga Bijelo. Možda je psihički njemu lakše. I na kraju krajeva svako ono tuguje na svoj način. Da. Imaš ti čoveka koji ode u kafanu, napije se i peva. A umro mu neko, ali jednostavno to je njegova tuga. Znači, u taj deo neću da se mešam. Ali hoću da se mešam u to da mi se ne uklapa sa tim, što ja pokušavam faktički njega da opravdam, njegovo dalje ponašanje. Pa sad je postao i tata. Nikako. Da li jeste ili nije, ja sam žena iz reality, a ja znam šta se sve tamo radi zarad priče. Ta priča može i da se isfura do kraja, iako je fejk. Evo, dobro, znamo ostao još mjesec dana, tamo da izgubi trudnoću kad izađe. Čuveni termini su ti, što ja kažem, slučajno abortirali i tako dalje, znaš. Ima i gdje budu stvarno trudni, pa šta, zna se do kad može da se abortira, pa izađe napolje, kao ja, evo, tuge izgubile bebe, to se tako gubi usput, znaš. Na sve su ljudi spremni, a na primjer, Aneli mi se ne sviđa iz razloga što se vidi da je žena koja isključivo juri profit. Znači, ništa drugo nju ne znam. Ma možda budeš ono, najgori na planeti šuške ako su tu to ali da se... Ali Janjuš ima profit kod kamatara. Pa, da, da. Na papiru. Ja mislim da je ovdje kod nje prevagnulo to da ona će pošto poto da bude glavna tema i možda su inservirali priču ti si glavni favorit, ti ćeš da pobedi. Znaš koliko je ljudi zglajznulo u životu zbog toga. Da. Onda izađe ovo, pljuju ga babe na ulici. Znaš, ovo kao sram te bilo. Da je ona spremna na sve to. Znaš, a priče koje ona servira, nije servirala čak ni Stani. Znaš, njoj nije tužno što, na primjer, dete nema oca, ali je tužno što je taj otac dao samo 500 eura. Znaš, to je poenta cele priče. Ona očigledno sve vredno je u parama, ali ako je toliko do para, brate, nekih uloži malo u sebe. Mislim, ne, znaš. Kad smo kod ulaganja para, Maja Marinković, na primjer, uložila pare, uradila je dupe. Kako ti komentarišaš Maju Marinković s obzirom da se desila ona situacija sa Aleksandrom i sa Pecom? Da. Kao šta bi ti njoj sad rekla da si u reality s njom? Što da kažem, ja ne pričam sa prostitutkama i takvim ljudima. Mislim, pazi, ja ne mogu da kažem 100% zato što nisam prisustvovala isplati. Ali informacije koje ja imam kažu da je to 99%. Zato što nije informacija ja i ti tračarili pa znaš video negdje, ja znam imena, prezimena i adrese, to tako kod mene ide i ko je s kim, šta za koliko i čega išao. Ali to je njena stvar. To te priče njihove, koliko su šta uložili, to odmah skidaš one nule. Znaš, to idu na kompenzaciju i dupe rade na kompenzaciju. Pola njih se, da prostiš, pohefta tamo i po tim klinikama. Pa tamo legla na sto. Svašta se tu nešto radi. I zabranila bih takvim osobama da koriste termin uložiti u sebe. Zato što ulaganje bi trebalo da donosi profit. A ono su šuplja, ta neka ulaganja, tačno 3 dinara da si dao, to je propalo zato što ono u što si uložio ne vredi ništa. Znaš, ako se ulaže u taj biznis koji kod nas spada u prekršajna dela, zato što se tretira kao remećenje javnog reda i mira u toj tije tabeli. Ako nekog zanima, stavi član, reći ću, nije problem. Ako se u to ulaže, tu im je problem što ne smiju da se reklamiraju. Zato što to nije po zakonu. Jebi ga, ne može ustaneš i vičeš, dajem popust. Sad svi, ali jeftine su. Koliko god to prošlo reality sezona, cena je ne preko 70 eura. I to ako je sečeno. I to bez večere? Ne, jako je sečeno, nije čisto. Ne. Znaš, sa krečom, sa ne znam, ja čim, tamo aspirinima, ne znam više, to oni bolje znaju. Ali mogu da se raspitam, eto, i to takvoj osobi ništa ne bi rekla. Mislim, šta da kažeš? Kako si komentarisala sve to što si izašao? Ja sam tad čitao u medijima, znaš šta, ja stvarno ne pratim ništa. Ali kad izađe neko koga ja otprilike poznajem ili s kim sam dobar ili nešto, ja pregledam šta je rekao, bre, moguće.
Pazi, moja rečenica je bila, jesam ti rekla. To je, ja nisam bila iznenađena, iskreno, iz razloga što jedno smo se pojavili svi na večeri. Pazi, ja sam to pratila, Aleksandar meni kaže, evo, sedim sa onim, sa onim. Ja sam rekla, izvini, a šta to dvoje, znači ona i onaj debeli njeni, rekao, šta oni stalno sa vama? Ne razumem, jer vi njih hranite, o čemu se radi? Rekao, su vatili za novčanik, znaš, ono, malo počnem ja da peckam. Pa u principu nemaju šta da rade, to zgubi dan i to nema, ne radi ništa u životu i prišljemčiti se. Ja sam onda pitala moju Aleksandru, je moguće bre da se ti družiš bre sa tutkama? I ona, e mama, znaš ti nju, tebi niko ne valja. I ja onda nabrojim četiri osobe koje ulaze u kuću, sve četiri tutke, od koje su dve zavedene i u našoj policiji i u drugim policijama sa papirom i sa pečatom. U stvari, izvini, tri. Tri. Jedna je čak i bila u zatvoru, ove dve su prekršajno gonjene, ova je bila u zatvoru zato što je preko uhvaćena u još nekim radnjama pored te prostitucije. I ova, ta jedna, za koju kažem da ne mogu samo zbog toga što nisam prisustvovala da tvrdim. I ona nije imala odgovor na to zato što sam ja u pravu. Ja sam joj onda rekla šta to nosi sa sobom. Znači, niko ne kaže da takve žene moraju da budu loši ljudi. Ja znam i neke za koje se ni ne zna da su to, koje rade druge poslove i koje su jako kvalitetni ljudi i obrazovani. Znači, to su ti oni dvostruki životi pravi. Ti sa njima možeš da pričaš o bilo čemu. S ovima ne, ovo su, što mi kažemo, brate, prostitutke kurve. Eto, kad moram tako da kažem. I ja njoj kažem, reko, to ti u kuću unosi nemir. Šta ti očekuješ od nje kada je njen jedini domen je odnos sa nekom osobom, neke možda i sa životinjama, otkud ja znam. Ali svaka takva merka to što je pored tebe. Druga stvar, moja Aleksandra jako lepo živi. I radi, i zarađuje, i hvala Bogu peca, zarađuje. I onda tim ženama ti postaješ da budeš neprijatelj. Trnu oko, one žele tvoj život. A misle da se taj život dobija na onu stvar. E, ne dobija se. E, zato sve te takve završe tako što im ostaviš 50 eura za usluge na ležaljci i pobegneš na aerodrom u Podgoricu za Beograd. Tako se završi ta priča. Zato što si ti, draga moja, za kupovinu, za ono, malo protrese negde u WC-u na bazenu ili u WC-u u diskaću i ostaviti 50 evra na 100. A ona je verovatno pomislila da će ona uzeti taj ceo život, da će da putuje kao Aleksandra, da će da se vozi kao Aleksandra kolima, gliserima, ovime, onim, ali je zaboravila na to ko je ona. Znaš. Šta ti rekla Aleksandra kad te nazvao? Mama, bila si u pravu. Joj, Aleksandra je samo napravila grešku onda što je onako plakala i sve ono. Rekla mi je naravno da mrzi što sam ja uvek u pravu. A sam ja rekla, valjda iz toga treba da izvučeš pouku da me slušaš onda. Zato što ja ne pričam, vrlo često, ja to znam, ja vrlo često brutalno zvučim i možda čak i zlo. Znaš, da ispane ovaj ti ne valja, one ti ne. Ja sam samo realna, ljudi. Svet je pun loših ljudi. Ljudi su zli, bar je to moje iskustvo. Zato sam ja okružena ljudima koji su uz mene po 10, 20 i 30 godina. Zato što su retki i kad ih uhvatiš kod dinosaurusa, brate, stavljaš ga u muzej. Znači, to se tako radi. Sve ostalo što dolazi, prolazi i odlazi, upravo je i otišlo tim putem zato što ne valja. I onda kad je Aleksandra odlučila da pređe preko svega toga, ja sam joj rekla ovako, ja neću da se mešam. Znači, stvarno ne želim da se mešam. Super što se samo to desilo. Jer svi znamo šta rade te žene. Tipuju kuće, tipuju decu, pljačkaju, kradu, nameštaju. Svašta nešto rade mnogo što može stvarno ti upropasti život. Ovo ne, ja sam rekla samo nek čovjek ode kod ginekologa, se pregleda, ovo nosi koje kakve boleštine, da tebe ne zarazi. Znači, to je bio moj komentar koji je opet realan. Možda smešan, možda tužan, ali realan komentar. Ja sam joj rekla, neću se mešati u to, ali ako ti oprostiš, nemoj nikad od mene da tražiš ja da praštam. Znači, moja stvar, da li ću ja oprostiti? Ja nikad neću moći da pređem preko toga. Okej, ja se normalno ponašam. Neću, ja se nisam ni sa njim svađala, niti čula po tom pitanju. Šta sam ja da se tu čujem sa njim? Znači, ona jedina to treba reši. Ali sam je rekla, nemoj da tražiš da se ja ponašam
kao da se ništa nije desilo. Kako si ti za odnosima sa njima? Pa iskreno mi se nismo ni sreli od tad, ja mislim. Nisi se srela sa Petom? Ne, ja mislim da se nismo sreli. Pa, znaš kako, ja sam ranije išla tamo, posle nisam tela da idem tamo. A, posle, imali smo jedan incident u međuvremenu, na rođendanu, kad je došla prostitutka, ta što je zavedena, pa je počela da glumi ludilo. Pa sam onda ja nastupila kako ja nastupam pred svim onim ljudima. I vrlo zanimljivo, svi ti ljudi su stali na moju stranu. Znaš, Aleksandra je naravno poludela, jer ti znaš isto moj rečnik. Ja, kako, prema kome, treba da me razume. Znači, zna se kako se priča sa prostitutkama. Ona je nešto, prva mene pecnula. Znaš, nešto, ja sam rekla neću tu da sedim, jer ona bila blizu. Sad, a ona kaže kao, ja ne sedim pored bilo koga. A rekao, zato, ono, radiš bilo kome, žvaćeš malo, ono, znaš, čistiš bronhije bilo kome. I tu je krenuo. Ona čak nije ni smela da se nešto suprotstavi, jer nema kako da se suprotstavi. Onda je rekla, ja mogu da radim šta ja hoću. Ja sam rekla, ne možeš da radiš šta hoćeš. Jer da si mogla bilo šta da radiš osim toga što radiš, ti bi radila, ne bi se, ono, tu sa matorcima, ćelavima za 50 evra plus karta da odeš da vidiš stadion Barcelone. Svataš? A ako bude nastavila, onda će dobiti i sve. Ali vidi, sad ispada da ti ni ovaj ne valja. Znaš kao, ne. Znaš kao, trajno da znaš, nijedan. I onda sam je rekla da bude srećna, to je bio Jovanov rođendan, što je rođendan, inače bi razbila glavu o taj zid koji je bio iza nje. I to bi stvarno uradila. Naš, ali Aleksandrina greška tu bila zato što je znala da ne sme da nas spoji. Trebala je da računa, to je ono što ja kažem, ja idem 5 koraka unapred. Ne, moraš da obratiš pažnju, pogotovo kad su ljudi sukobljeni. Znaš, zamisli mi kad smo bili svi u svađi, da je neko uzo i namestio, tako se mi slučajno sretnu, se povijemo svi. Do. Šta će ovaj, onda kreću te reči koje su iznebuha. Znači, ti ne znaš ni gde si se našao ni šta se dešava. A jesi imala problem da kažeš možda Aleksandri nešto za taj odnos sa Pecom i sve uopšte da ti ne prija da to, zbog svega što se izdešavalo, nije prijao David, nije ti prijao David, imala si nisi htjela da komuniciraju, nisi htjela da budu zajedno. Pravila si ova kao, negde kao da ti praviš problem. Jesi imala sada problem da joj kažeš svoje mišljenje? Ili si rekla ne, pazi, ja nikad nisam rekla da Peca ne valja. Peca, što se toga tiče, je jedan veliki gospodin. Znači, vodi računa o njoj, vodi računa o deci. Naravno, on je stariji čovjek, sad to mora da se uzme u obzir. On je stariji od mene. Znači, ne može baš on da razume šta Aleksandra hoće. Naprimjer, njemu su smetali, eto, ti šorcevi takvi, ti minići. Ali ti moraš da razumeš koliko on godina ima i da jednostavno za to godište ne može da bude normalno. Tako, znači to su bili ti njihovi sukobi, ali ja nisam imala nikakve primedbe po tom pitanju. Samo što je onda, brate, napravio sranje koje ne možemo oproštiš ceo život. Ali to ti je utrčala, ova je, naš, pazila, ona je... A vreba? Svaki, pa to, ono, iza svakog ugla vreba... Ona vreba gola. Znaš, po prilike. Mislim, i onda ta osoba koja sebe nameće kao neki primer... kao uspešno, znaš, ja sam ovdje 6 godina, a po čemu si ti poznata? Znaš ti, evo, sad ću ti kažem jednu stvar baš što se tiče novog vašeg realitija. Ja sam bila tu drugi vođa po redu. I pošto nisam bila iz tog sveta, ja sam smislila jedan super zadatak, pošto ti kao vođa možda budeš kreativan. Nisam poznavala nikog, ulazi Goca Božinovska, Gocu sam znala, ko je i Zorica Marković. Ovi ostali... Veze, ja nisam imala kao Filip, Šaneza, ja za njih stvarno nisam čula, niti me zanimalo. I ja smislim zadatak, sednemo mi za sto i svako da kaže o sebi ko je, šta je i šta je uradio u životu. Pola njih, ne pola, 80% je bilo ovako, posle imena i prezime. Modelingom se bave. Ne, čak ni to. Znači ono, ja sam ime i prezime... I onda kao, a čime se ti baviš? A ono se ne bavi ničim. A koje ste škole završili? A ono nema školu. I ja ono kao, tad sam ja skapirala u stvari ko tu ulazi
I naravno, skapirala sam odmah šta to treba se radi, brate, pa još te lakše se reklamiraš kad nema niko ništa drugo da reklamira, ti se prvi izreklamiraš. To je jedina reklama to bila. Da, ali su se tad još reklamirali ljudi sa stvarima koje smeju, a ove koje mi pominjemo ne smeju da se reklamiraju, a pokušavaju da se nametnu kao poznati po nečemu. To je sad bip reklama. Tuga. Da. Pa ovaj reality se sve, onaj jedan bip, veliki bip. A ne znam šta će biti kad izađu napolje. Šta radiš sada? Ishrana napreduje? Perfect Shape program, evo Deki mi opet daje reklamu, 6 do 10 kilograma za samo mjesec dana bez treninga. Sa treningom ono što moram da napomenem ljudima jeste da kilaža slabije ide, ali je vizualna razlika mnogo veća, zato što svi misle sad kad uzme da trenira još će više omršati. Ne, onda će se hrana ugrađivati gde treba, topit će se masti. Tako da moj program je osvojio svet i drži se i dalje tu gde jeste. Ono što je novo, što si i ti sad čuo, jeste da igram hokej. Da, hokej. Na ledu, već par meseci odjavila sam teretanu. Baš sam srela Peđu Vučkovića koji je mene uveo u body fitness i on kad me pitao teretana, ja sam nešto opsovao, on je vrištao od smeha 5 minuta. Ona kao, de, a teretana? Brš, ti je lepo. Pa zasite se ljudi teretane. I imam profi trenera. Tako da ja sve ozbiljno shvatam i sve hoću na najvišem nivou, a to je inače nešto što sam ja ceo život želela da radim. Tako da ljudi, ako ništa drugo, ako radite neki posao koji vam baš nije onako prirasa srcu, gledajte da tim poslom obezbedite svoj život tako da jednog dana možete stvarno da radite ono što želite i volite i o čemu ste maštali. A ja upravo to radim i od tad kogod me vidio svi kažu nešto si se promenila, blistaš, samo se smeješ. Znači, veruj mi, Deki, ja odradim i po 2 sata treninga na ledu. A to je abnormalno teško. Meni je kezo uliki. Znači, meni niko ne može... A drugačije izgledaš, jeste? Totalno drugačije. I telo izgleda drugačije, i psiha, i napokon, eto, vratila sam se. Znaš, meni je baba govorila ranije da nijedan period u životu ne možeš da preskočiš. I ako ga preskočiš, bit ćeš vraćena. E to ti ono, znaš, kad vidiš mlade majke, na primjer, pa se razvele, izvele decu na put i onda tamo sa 40-50 godina idu diskat, šeta klince. Ua, znaš, ono, lumpuje do zore. E to ti je to što moraš da se vratiš, da proživiš. I ja nisam imala taj deo. Ja sam sa 16 godina zatrudnila, sa 17 se porodila. Znači, meni nedostaje taj deo, a otišla sam sa leda. Jesam ja bila i na kickboksu, ali je hala Pionir, moj teren bio i uvek sam išla kad imam vremena. E, sad sam se ja vratila. Da budem srećna. Ja ne lumpujem, ne opijam se. Imam mog Mirka, ne treba mi niko drugi. Pozdrav za Mirka, Mirko legendo. Tako da, Mirko je najlaganiji lik na svijetu. Mirko me podržava, Mirko je mnogo srećan i baš mi je i on rekao koliko se vidi ono, moj kez. Još kad sam našla trenera da to bude high level, do tad sam ja išla i na YouTube-u gledala svetski treneri što snimaju te fore na tutorial. Ledu, ovo ono. I ja sam tu sama vežbala ovo ono, ali ništa kod mene ne može da bude tek onako. Sve mora šampionski. Jeste, sve si šampionski dobila. I ova emisija je šampionska. Emisija je, brate, koji je datum? Koji je datum? 8 sat emisije. Koje letim sutra kući. Hvala ti puno što si došla da gostuješ. I baš mi je drago, nismo se ni ispričali. Posljednji put smo se videli, ima 3 godine. Da, kad sam vam došla kao podrška, da vas smirim. Ne, mislim ono pre toga. Pre toga. Ajde, ono kad si došla kao podrška, pre toga i na moj rođendan ste bili. Jeste rođendan, ja, da. Tad, jesti kornjača sa Galapagosa. Na ljubinom rođendanu bilo svečano pomirenje Aleksandra i mene. Da. Da nismo se mi posle to, ti si tad bila, ajde, neće I biti nikada. I koliko je Aleksandra pokvarena, pazi, ja ih slikam. I kao dogovorimo se u isto vrijeme da izbacimo, pošto to bila senzacija godine, jest. I ona kvarnjara ode i prva pošalje. Kakva je? Prevari nas sve. Da, ali nema veze, dobri smo pa joj opraštala. Ali pazi, ona dođe sa takvim osmehom da ti ne možeš da se naljutiš. Da. Kad si rekao, mrtva ladna si objavila, ona ovako, što je rekao, dobro. Da, ona nije, kad klima glavom kao, ma možeš misliti. Da, kao strava. Hvala ti puno. Nema na čemu, uvek kod tebe i na imanje ako treba da okopam nešto. Vidimo dogovoru. Se. Možemo namestimo led pa da tamo napravimo dvoboj neki u hokeju. E, tamo smo se mi grudvali. Eto, vidiš. Tamo smo se grudvali. Tamo može sa blatom sad da se igre, nema tamo leda, ali podržavam ideju zato što smatram da je to najbolji format ikada, a inače je otkupljen i švedski. Tako Šveđani lansiraju ne samo porno filmove, nego i formu. Švedski akcioni. Hvala ti puno. Čuli ste upravo sada
kakav se reality sprema i koliko će u stvari da bude interesantan i dobar. Ova emisija je divna, vi morate da pijete divnu vodu da bi bili divni i vi, da bi izgledali kao Ljuba. Morate još mnogo toga mimo voda, ali ova voda je dobar početak. Ovo moram ja u šteg da nosim, da kad ispsujem nekog, samo okrenem i kažem, ali ja sam divna. Pa ti si divna, da. Divna je i voda, divna emisija. Vi lajkujte ovaj video, ostavite komentar, spršane babe, neka mi se ne javljaju, ne pazite šta pišete. Nemoj ni meni da se javljaju. Nemojte ni Ljubi, ljubim vas i pozdravljam vas.